Moja naredna gošća je osoba koja je provela svoje detinjstvo u Srbiji, u Beogradu, ali bih voleo da je opišem kao surferku koja je pratila valove života i to ju je odvelo tamo gde je sada. Kroz njenu priču čovek se nauči da prihvati da je život to što jeste, da idemo tamo kuda nas vodi, da verujemo svojim osjećajima i da će na kraju nekako sve da izađe na dobro i da bude kako treba. Nekada taj put vodi skroz na drugi kontinent, vodi u drugačije kulturno nasleđe, ali to je dokaz da možemo da se prilagodimo svemu, ako smo voljni. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da podelim s vama njenu životnu priču i da možete da upoznate Jelenu Krasić, Raja Kangas. Uživajte! Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast. Jelena, dobrodošla. Bolje te našla. E, baš mi je drago što si pristala da dođeš da podelimo neku tvoju priču. Da. I odmah da krenemo od najavljenog. Šta je za Jelenu Krasić Raja Kangas utopija? Traženje. Pa svi je tražimo. I u tom nekom traženju mislim da sam je našla negde. I odnosno trudim se da je nađem svaki dan. Bravo. Svog života. Znaš, pa juče mi je bila utopija kad sam vozila bicikl. Što? Zato što je to moj svet. To je jedan moj... To se isključim, to ne dam nikome. Da li je to sat vremena, dva sata, može da, ne znam, da gori planeta. Ja mislim da se ne bih javila nikome na telefon. A, to razumem, znaš, isto kao kad to ja je neka, to je takva jedna sreća, to je takva jedna radost tih koliko god, sat, dva, gde ja to je jedno, to je tako jedno blaženo stanje. Ja, za tebe. Za mene, naravno. Ali je to traženje utopije konstantno normalno, zato što i on i prosto je sticaj datih okolnosti, kako ti vidiš svet oko sebe, prvo kako vidiš svoj svet unutra. Ovdje, znaš, šta tebe čini zadovoljnim, šta tebe čini srećnim, da li možeš da nađeš tu neku vrstu sreće, radosti, blagostanja. I onda ako nađeš taj jedan delić koji tebe čini srećnim, onda ga malo proširiš, znaš, na svet oko sebe, da li je to tvoja porodica, prijatelji, i onda trudiš se da ideš malo dalje. Ali nije sve crno, znaš, stvarno nije sve crno. Pa dobro, pa to je isto razlog... Zašto i nekako ja, ne da tragam, nego prosto volim da pričam o utopiji, je borba protiv pristajanja na distopiju. Tako, tako da kažem. Da. Jer, stvarno, i previše ljudi, skoro je bio razgovor sa nekom osobom, da li je bio poznanik, nije ni važno, i pričali smo tako šta bi moglo da bude bolje. Nije važna sad tema, ali šta bi moglo da bude bolje. I kako me pogledala ta osoba i kako smo ušli u komunikaciju, bilo je otprilike, kako si ti naivan, čovječ, pa jadan ti, razumeš, pa ti nemaš šta da tražiš ovde. Znaš, ali nije stvar naivnosti, ja, svestan sam ja kako funkcioniše da. Svet, ali zar nije logično da želiš da poboljšaš normal. Stvari? Ne mora to da bude striktno za mene samog. I svako treba da krene od sebe, da, ali da bude svima bolje. Tako je. Ali, znaš što je to od našeg detinjstva, ono, kad krenu roditelji da ti kažu, ajde, na primer, da. Jedi, jer tamo deca u Africi nemaju što da jedu, na primer. Uvijek se porediš sa nižim od sebe. Mi se nikad ne poredimo sa nekim boljim od sebe. Nikad ti roditelj neće reći... Osim ako treba, kaže, uči da bi bio kao, ne znam. Uči da bi bio možda da. Kao neko, da. Ali uvijek je nekako... jedan stepenik uvijek je niže poređenje, umjesto da bude i više poređenje, da kažeš, e, vidi, to treba da pojedeš, ali postoji bolje ili postoji, znaš, prosto da daš da, nekako... Da. Širu sliku. Širu sliku. Jest. Da, ali svi tragamo za nečim boljim.
Da. Čini mi se. Ne, ja sam ubeđen da svi tragamo, da. Ali nekako nas proguta realnost i onda neko zaboravi. Eto vidiš, ti si sebi obezbedila taj tvoj mir u toku vožnje bicikla. Ili nečega. Absolut, da. Ali imaš ljude koji su odabrali pomirenje s tim da ne mogu sebi da obezbede taj mir. Baš nikad i nigde. Nikada, da. Pa to je i možda stav neki. Opravdanje da. Da prosto ih život stiska, da ih da ne mogu da nađu momenat, trenutak, da li je to zbog nečega što je opravdano, objektivno, bar za tu osobu. Ali nekako, valjda, treba da se potrudi čovek da nađe treba se. Da bude čovek pozitivan. Uvijek. Da, znaš, da. Mi svi imamo usponi padove, imam ih normalno ja i padnem 1000 puta i sad digneš se 1000 puta, tako, pa nekad bude težak pad, nekad bude ono, mrzite da ustaneš, znaš, ali nekad moraš da puziš prvo, pa onda te kaj da se dignemo na kolena, pa sa kolena na stopala, pa onda opet da kreneš. Da prohodaš, da. Opet da prohodaš, da, baš je nekada teško, znaš, da. I nekad je fizički teško, nekad je psihički teško. E sad, ali moraš pronaći, kako ono kažu, ko pobedi sebe, junak je. Dakle, prosto moraš da guraš dalje, jer kad pogledaš na kraju krajeva, Nikola, ovaj život je tako kratak u suštini. To je samo jedan ono blic sve više i gotovo. E, da, pošto smo mladi. Znaš, mladi smo, kako, pa da. Kako dođeš ove neke... U ove neke najbolje mlade godine. Godine, da, najbolje godine. Ja da, stvarno mislim da su najbolje godine one koje imaš u tom jeste, trenutku. Jeste, tako je. I ja se, na primjer, ne stidim svoju godinu. Mislim, niti se, na primjer, moja majka stidala godina. Uvijek je, znaš, moja majka je uvijek govorila kao 50, to je tako mlado, 60, to je tako mlado. A da, mlaci kako se, koliko se osjećaš. Ali tako ja stvarno je, mislim ali da ja se ne osjećam toliko koliko imam uopšte. Nekako... Da. Se trudim da se osjećam, ne trudim se, nego se jednostavno, samo tako, si tu. Samo sam tu tako negde, je, da, ne razmišljam u stvari. A čekaj, gde voziš biciklu? Vozim, da, kad sam... Imaš određenu trasu, ja imam... ono, ili samo kreneš, ideš? Ja imam moju utopiju koja je Ada Ciganlija. A, to je moje običajno mesto. Pa da je jedan, bilo bi dobro, ali ja sam nekada vozila i po 10-15 krugova na Adi. Pa dobro, biciklu, to je u redu, da. Mislim. I onda to mi je neka... ruta gde ja odem sa Novog Beograda gde inače živim, odem na Adu Ciganliju i sad zavisnosti od mog raspoloženja, moje neke energije, da li je to krug, dva, tri, nekad i četiri, nekad pet, sad u ovim, dobro, dobro. U ovim mladim godinama, znaš, malo se ti krugovi smanjuju. Dobro, i zbog obaveza, da, sigurno. Zbog obaveza, da, ipak je potrebno i vreme. Dobro, da. Dobro. Eto, pomenula si Novog Beograda, a da. Doći ćemo do sadašnjosti, ali gde si odrasla? Jesi u Novom Beogradu odrasla? Da, ja sam rođena, što pokojna majka moja govorila, sine, ti si dete sa pedigreom. Kako mam? Rođena si na Dedinju. Šalim se, mislim, igram sticam okolnosti u železničkoj bolnici. Da, da, sad da. Ne znam koliko se ta bolnica zove, izvini. Ne pošto, znam. Ne znam ni ja. Pa šta, gore je... Pa gore je onaj... Dragiša Mišović, to. Ali to je to? Nije Dragiš Mišić, ne znam. Pa to je... Ja mislim, sada se zvala železnička bolnica. Ne znam ja to bi... Dobro. E, ali ceo svoj život sam živjela na Novom Beogradu, da. Dakle, ja ni ne znam koji je to blok, to je fontana, pošto se to da. Tad nije ni vodilo pod blokove. To je blok jedan. To je blok ili nije. Tri, možda. Da. A čekaj, gde ali... si? Jesi tu kod Meka, gde je? Da, ili... preko puta hale sportova. A baš? Da, znači, baš pa dobro, i to je tu taj. Sam tu je i... ceo život. I Branka je tu moja isto, znači, samo što je ona e, pa tako s je, druge mi smo strane. Bile, da. Tako je, one samo zgrada preko puta mene. Nas je, nama je bila ista osnovna škola. Aha, u ovaj, da. Kako Gundulić, se to? Gundulić, ja tako Gundulić. Je, i ona, da. I to je tako... To je to neko moje detinjstvo iz tog kraja. I da. Ostala sam verna. Preselili smo se bili pre 25 godina iz jedne zgrade u drugu koja je bukvalno preko puta ulice. Jer ja nisam htela da menjam. Ja se sećam tog... sam sad je mozak. Real estate, kako se kaže. Ove nekretnine. Nekretnine, dobro. Da. Dobro, osoba dobro. Koja se bavi nekretninama. Znam da sam ga odvela na krov moje stare zgrade, pošto je to ona zajednička terasa, i onda sam mu pokazala šta i rekla, dolazi u obzir? Jel vidiš ovu zgradu, ovu zgradu, ovu zgradu i ovu zgradu? I on kao, da, vidim. Ja kažem, tu da mi nađeš stan,
Ako ne nađeš, ti si nesposoban agent. Zezaš. Koliko ja si imala godina? To sam sad htjela da kažem. Znači, koliko si imala godina? Glupo zvuči, neko će reći da sam nevaspitan i tako dalje. Imala sam 20 i možda 2, 3, 4. A ne, dobro, znači, samo si, bila nisi ti bila dete, ti si bila vrlo svesna. Ali sam bila vrlo ovako direktna čoveku koji klike, znaš, tada verovatno pomisli šta ovo zna sa 22, 3 godine, mislim, ništa. Dobro, da. Da? I ovaj... I našli smo stan, da, u toj prvoj zgradi u kojoj sam inače htjela, da, to je poslušao. Mučenik nije dobro, imao drugog profi. Izbora uopšte. Pa dobro, ili je toliko profi da je, znaš, kao da, vaša da. Želja je za mene zapoved. Ali ja nisam htjela da menjam kraj, ja nisam htjela da idem niz ulicu, nego sam htjela da idem, znaš, s ove strane. Pa dobro, dobro, jer, namestilo se sve kako namestilo treba. Se sve i ostali smo u tom kraju, tako da ja mnogo volim. Ja volim Novi Beograd, znaš, volim... Pazi, ja sam... Pridošlica na Novom Beogradu, ja da, sam ono... Da, dobrodošao. Da, što bi rekao drugar, ja uvatio si devojku iz Močvare, razumeš tako je on govorio? Pa, što da... jeste bila nekada, pa, da, da. Da. A reci mi, jel, mislim, ja sam zavoleo Novi Beograd generalno, da. Pošto tokom zabavljanja vozio sam rolere i to, tako da meni je stari deo grada gore, to nije bilo toliko... Pa brdovito mi je, znaš. Pa nije ni i... problem toga, snage je bilo, razumeš. Evo, braniš ali, ovo, da. A, ne, ali je bilo neuređeno u smislu gdje sam ja imao nekoliko bliskih susreta sa kolima, sa šipkama raznim, da. Kao, sa, ne znam, cegerima i da, tako da, nešto. Da, i onda, znaš, ono, pa da. I, a ovdje imaš prostranstvo, imaš biciklističke staze, čak i dok nisu bile obeležene, ti imaš trotoar koji je širok 3 metra, razumeš, znači može kamion na trotoaru da prođe, razumeš, da, tako da. I onda sam imao to i ja uživao sam. I sada ja arčim Novi Beograd za treninge, znači maksimalno, imaš... Pa imaš to prostranstvo, jednostavno, je, i, je, na, i prosto se čovjek i navikne na to, da. I onda ne želim ni da menjam. Pa da, ne, nema potrebe. A reci mi, koju srednju školu si išla? Ja sam završila gimnaziju, 10. Beogradsku. A, 10. Da, a živjela preko puta 9. Da, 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 a što nisi u 9. otišla? Su više blizu ili je opšti smrti je bio razlog? Pa nije meni tada ništa bilo, znaš, vjerovatno je to bilo šta ti roditelji kažu. Stvarno? Šalim se, ne, bilo je, ja sam uvijek htjela gimnaziju, znaš. Dobro. Prosto nisam znala ni šta bih drugo, nijednu drugu školu nisam znala šta bih htjela da upišem, a bila je neka opcija, ajmo gimnaziju. Međutim, tada u to vrijeme kao nemojte prirodno društveni, jer to je kao odmah usmjerenje, prirodni smjer je prirodni, društveni je društveni, onda kao nemaš druge opcije, to kad slušaš okolinu, znaš. Da, da, da. I onda je bilo bolje opšti, zato što je opšti sve, da. I ti onda imaš veću mogućnost danas, sutra kad iako odeš na kad fakultet, jeste, da se odlučiš, da tu imaš jedno opšte znanje, da tako kažem, da te usmjeri na neki fakultet. E sad pazi, u tom trenutku, znači svi moji prijatelji, ceo razred faktički ide u 9. gimnaziju. Pošto smo mi svi iz tog kraja, to je ustaneš, obučeš se i pređeš ulicu. I svi su prirodni ili društveni smjer. I ja jedina otprilike odem u 10. gimnaziju. Bilo mi je teško u početku. Mislim, a kome nije? Pazi, to si, ti si izgubljeno dete u 8. razredu osnovne škole, ne, manje vi, više. Vi ste više izgubljeni koji ste navikli da vam škola bude preko puta ulaza, preko puta možda. Ulice. Ja govorim po sebi, jer ja sam išao iz Kaluđerice na Zvezdaru u osnovnu školu. U osnovnu školu, znači ja od 3. razreda idem, da, ja sam gubio po sat vremena u prevozu. Da, ali meni? Ali, ne kažem kao dobra da, stvar, da. Nego kao stvar osamostaljivanja. Da, da, da. Samo toga, sve drugo je negativno. Ali, zato što sam bio previše umoran za učenje, bio sam nisam mogao se družiti s drugarima, nikakvi rođendani kod drugara iz osnovne škole, zato što kad se vratim u Kaluđericu nema šanse da opet odem na Zvezdaru na rođendan, koji da, je popodne. Da, da. Znaš, to da, sam, to ali meni nije problem bio da idem u 10. gimnaziju, znaš, kao to je samo 6 autobuskih stanica, ne, da, odlaska tamo. Da, fizički tamo. Nije problem, ali je da. Novo društvo, ali novi kraj. Ali novo društvo, da, novo društvo, to, novi kraj. U stvari u tu 10. su u suštini išla deca iz svih krajeva Beograda, tako da kažeš da je to bio miks, nije bio to problem meni, nego meni više bilo kao, eto, naviko si se 8 godina na jedno zona društvo. Zona komfora. Tako je. Aj sad izađi iz zone komfora. Tako, u tim teško. Godinama kad si dete, tebi je lako da izađeš malten, ali i tada je to teško. Znači. Uvek je to teško. Uvek je da. Teško. I onda svi idu 9. i ja kao u 10. Ok. Završila sam 10. E, i? I onda je usledio fakultet. E sad. Htjela sam da kažem, samo osjećam se jedne scene iz osnovne škole.
to je završetak osmog razreda. I došla je, čini mi se, psiholog, sad nemoj me držati za reč, došla je da se obrati nama osmacima koji, eto, završavate jedno poglavlje u vašem životu, počinje drugo poglavlje, i ona je došla sve nas nekako da pita šta ćemo mi dalje. A, dobro. Znaš, ko će u koju školu, ko će u koju gimnaziju, srednju školu, nije ni bitno. I ja se sećam da su svi govorili, ja sam bila totalno pogubljena, znači u smislu, meni je sasvim bilo sve jedno gde me staviš. Ja, da mi kažeš idi sada u ovu školu, ja bih verovatno otišla u tu školu. Mm-hmm. I ja nikad nisam znala koju će gimnaziju, generalno gledano. Deveta mi je bila najbliža, deseta, ajde, rekli su da je opšta, pa idem u opštu. Ali ja sam tada, u tim godinama, znala da ja hoću fakultet dramskih umetnosti. A, u osnovnoj školi? U osmom razredu osnovne škole. A kako si znala? Ja nisam znala da li ću, koju ću gimnaziju, ali sam znala da ću jednog dana želeti da odem na fakultet dramskih umetnosti. Ali koji je smer? Da li je tad bila gluma? Da li je ne, bila... gluma me nikada nije privlačila, zanimala. Mm-hmm. Mene je više zanimalo ono što se dešava, da kažeš, iza kamere. I mene u stvari uvek zanimala kamera. A. To je bila moja neka prva ljubav. Tako sam ja možda zamišljala negdje da će jednog dana, znaš, kao ići na kameru. I sećam se da je ona tada rekla, znaš, onako kao, oh, kao, pa do fakulteta imaš 4 godine otprilike. Da, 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 da. Daj šta ćeš sada da... Ja kao, pa ne znam, ali kao... Znaš, i onda kao, ajde, dete izgubljeno, dobro, nema veze. Dobro, onda se desi ta 10. gimnazija, ja to završim, ali 4 godine gimnazije ja znam da hoću na fakultet dramskih umetnosti. A kako? Moj tata je radio u filmskim novostima. A, dobro, to znaš, je šta sledeće. To nešto je što objašnjava za tu želju. Da, i vezu. I vezu zašto ne, želiš. Da, da, tako da, da, da. Je, misli na inicijalno, da, na kapislu. Tako je. Kako, otkud ti uopšte taj kontakt sa tako tim? Tako je, tako što je moj tata radi u filmskim novostima. I onda, znaš kako je tada bilo, otprilike jedan, i ni jedan kanal televizijski, to je stajlje kad sam ja rođena, da, već je bilo. Ali u tom nekom periodu on je dosta pratio i Tita i to su se snimali filmski žurnali i izbacivali se filmski žurnali. Znaš kako je to već išlo tada? I on je mene vukao u stvari na ta snimanja. Tako je to krenulo. Ajmo ovde, ajmo onde. I onda to, znaš, ja sam bila dosta mala, ali sam išla sa njim. Čekaj, pa jesi ti videla Tita Maršala? E pa nisam videla. Ja sam video. Ja, stvarno? Ne, zezam se, nisam. Dobro, ne, ja sam ga videla na televiziji. Šali se, vidio sam ga ja. I onda je to tako nekako krenulo, znaš. Aha. Verovatno, nesvesno. Vidiš, dobro, ova akcija ovde, ova akcija onde, neki haos, neko ludilo, pošto je to bilo neko ludilo, znaš već kako to ide. Da, da. I, i to je nekako, ja sam u tome rasla. Mm-hmm. Znaš, ti kad rasteš u tome, ti... A mama, s druge strane, mi je ekonomista, radila kao bankarski službenik. Mir, da. I onda, da. Mislim, u glavi nije, ali... U glavi nije, ali, ovako, znaš, da, bila je obično onako, da, da, službenik, da, ništa sad na nekom položaju i tako dalje. I išla sam i kod nje na posao, da se razumemo, znaš, odvodimo, ali to je sve za mene bio, znaš, dosadno. Dosadno. Tako je, tako neku akciju. Nema žice. Nema, nema tu. I tako je nastala ta neka veza, da kažeš, uslovno rečeno, ja hoću. A da li si imala, jesi li išla na te neke, ipak u to vreme imali smo one sekcije, fotografske sekcije? Imali smo, nikada nisam išla. A nikola nisam išla zato što jednostavno nije bilo, pa nikad nije bilo para u tom smislu. Znaš, jednostavno ja, iz moje porodice, dakle ja potičem, mi smo bili nekada, kažeš, srednja klasa, ali opet, s druge strane, uvek se to spajao kraj sa krajem. Da, da. I onda, a sećam se da je tata donosio te kamere, raznorazne male kamere, naš male kamere donosio kući, pa smo mi, to je više bila kućna korist, radinost. Aha. Da, kućna radinost. A dobro, znači imala si iskustvo. Pa imala sam, to znači, tata donese, donese, ipak ja onda, si držala jeste, to, pa si donese, probala. Pa ja gledam, pa ja to probam, pa, dobro, znaš, znači... I imala si njegovu podršku, izvini. I imala sam, pokaže, ajde sad ovako, ajmo sad da švenka, ajde ovo, ajde ono, znaš, uđeš u tako te neke stvari. Super. I to tako nekako krenje. Što me sad podsjeti na, neverovatno je, ali video je sniman pre verovatno nekih 20 godina, kućna radinost, što se kaže, moja komšinice, prve dve moje komšinice tada koje su živele, i zamisli sad ja nađem taj video pre nekih par meseci, posle 20 godina. Da, to je blago. Ja to, ja sam totalno zaboravila. Prvo... Aha. to, to,
To je stvarno ono, ali tu smo mi zvezde, znaš. Povratak u... Da, to je, tu, ja sam tu voditeljka, to je frizura, to je karmi, to, znaš, to je sve ono full oprema, mamine štikle, mamin sako, ali ja sam to zaboravila, znaš. Kad sam vidjela taj video, ja sam pomislila, bože, bože, da, mislim, prosto ne mogu da verujem da smo mi to tada radili. Dobro, je smešno da ti to vidiš posle 20 i kusur godina. A dobro, zaboravila si zato što si to uradila jednom ili dva puta. A da, i onda nekako, znaš, onda... to je na nekoj videokaseti. Ugasila si tu videokaseti i onda to nemaš nigde da gledaš više. Uh-huh. Danas, sad ti je sve digitalno. Čip. A dobro, može prilike. Da se sve to prebaci. Pa može, da, prebacila sam na kraju i zato sam i videla, znaš, i onda... Ovaj, a reci mi, dobro, jel to znači da si pokušala da upišeš FDU posle desete? Da, znači posle desete gimnazije, pošto je samo postao FDU, ja odlučim da ne idem na kameru. Jer to je kao kamera je teška i onda je bilo između, već se to negde i u gimnaziji, već sam se negde u gimnaziji premišljala šta bi to moglo da bude i onda je odluka pala bila ili filmska i televizijska produkcija ili kamera i ja na kraju odem na filmsku i televizijsku produkciju, to jest. Probam prijemnije i da skratim priču, padnem, ali ne padnem odmah, prođem sve te krugove i tako dalje i budem prva ispod crte. Nemaš da skraćuješ priču, znači da. Pričaj sve. Pa, da. Znači, znaš kakav je prijemni na FDU, on se sastoji iz nekoliko krugova, da tako kažeš, test opšte kulture, pisanje eseja, analiza filma. E to ne znam, da pričaj za produkciju, da šta ide. Pa sad možda su, pazi, to je okay, nebitno, pre X kako je bilo godina, tebi, da. Ne znam kako je sada stvarno, ali bio je test opšte kulture, dobiješ, čini mi se, slagaću te možda 45 minuta, možda čak i manje 30 minuta, dobiješ pitanja, 60 ako se sećam dobro, to je test opšte kulture. Dobro. Dakle, tu može da ti dođe sve i svašta. Okay. Znači, baš onako, i nije bio lagan test, dosta ljudi je na tome padalo, onda kada prođeš taj krug, ideš na pisanje eseja. A to ti biraš temu ili daju ti, oni daju? Oni ti daju temu na mestu, dakle, aha. Tog trenutka, ne dobiješ ti temu unapred, aha, sada da se ti spremiš, nego ti jednostavno dobiješ temu na licu mesta i ti o toj temi, koja je naravno vezana tog trenutka ili za film ili za televiziju. Iskreno ti kažem, ne sećam se više, što bi i trebalo u stvari da se setim s obzirom koliko puta sam ja konkurisala na FDU. I posle toga, posle pisanja tog eseja koju oni isto tako ocenjuju, pa sad ti prođeš, ne prođeš, ideš na sledeći krug. Koji čini mi se bio intervju, ne mogu da se setim. Dakle, to je sa komisijom. Sede svi članovi određene katedre i prosto te intervjuješ. Ok. Jedan na jedan. Da. Što se kaže, ono... Dobro, super. Streljanje. Da te, pa dobro, tako doživljavaš. Ali u pozitivnom smislu streljanje. Da. Sad, oni prosto moraju da vide da li si... Sa čime raspolažiš. Sa čime Tako je. E sad, naravno, ja sam prvi put konkurisala na Fakultetu dramskih umetnosti i nisam prošla. To jest, položila sam sve te krugove i ti znaš da se svake godine prijavi gomila ljudi. Tako, jeste, da. I da otprilike se primi do stotinak ljudi, recimo. A pa ne, da, na svim aha, katedrama. Na svim, okay, ne mislim, okay. Na produkciji je to bilo možda 12 Jasno. Ljudi te godine. Ja sam bila 13. Znaš, te godine, dobro. Prve godine 13. I to je sad jedan danak koji sam platila tome iskustvu, mladosti, neznanju. Dakle, ja kad sam prvi put otišla na Fakultet dramskih umetnosti, ja sam samo konkurisala na Fakultet dramskih umetnosti. I nigde više. Rešena si bila, upisujem ja to. Ali čak nisam ni bila rešena da li ću ja to da upišem, nego ja sam prosto, to je to, ne postoji ništa drugo. Da li shvataš, Nikola? Tog trenutka u mom životu ne postoji ništa drugo. Nema ekonomije. Kakva prava? To je dosadno. To je ekonomija? Ne. Geografija? Ne znam. Matematika? To me nikad nije zanimalo. Te prirodne nauke i tako dalje. Ne, jedan jedini fakultet na svetu koji postoji tog trenutka je Fakultet dramskih umetnosti. I onda, bam, šok. Ne primiš se. Imaš 18 godina. Svi su pametni, svi su primljeni negde, jedino ja nisam primljena nigde. Znaš što je to značilo? Ja sam glupa. To tako ti čitaš tog trenutka. Da. I to sam ja tako ishvatila, razumeš, kao svi primljeni su. To je bio za mene šok. To je za mene bio jedan izuzetno veliki šok
I verovatno i veliki šamar, znaš, kao da. Vidi ovo sad otrežnjenje, dobro, vidi. Ali nema veze. A čekaj, a septembar? Nije... Nema, znači na FDU ne ti imaš samo... Ne mislim na FDU, nego... Nema, to ja sam bila u down fazi jednoj, aha, gde ne postoji ništa drugo. Dobro. Samo to postoji. I zašto da se spremam kao septembar, šta ja hoću, ne želim ni ekonomiju, ni pravo... Znaš, to su one situacije, ja se sjećam, ja sam sedela kući i plakala. Mama pomozi, tata pomozi. Ono, beznađe, totalno. Ne znaš šta te snašlo. I ja odlučim, nema veze. Pauzirat ću ja godinu dana, pauzirati sa učenjem, studiranjem i tako dalje, ali ću se ja spremati za sledeću godinu. Za fakultet dramskih umetnosti. Isto to. Da. Isto to. E, to je stvarno podrazumevalo spremanje. To je bilo, ja se sećam, to je bila gomila novina, to sve sečeš, kultura, nauka, umetnost. A čekaj, si sama spremala ili te ne, si snimala sama sa nekoga? Sama sam spremala s tim što sam onda u jednom trenutku, kroz maglu se sećam, našeg radijskog reditelja Miroslava Jokića i kod njega sam išla. Zašto sam ja otišla i kod njega na radiju? Ne znam. Verovatno da, dobro, da me... Da, da mi da pripomogne, da, da mi uputi i tako dalje. Ali uglavnom je to bilo, to sam sama sve spremala. Znam da sam otišla na fakultet dramskih umetnosti, jer ti možeš iz biblioteke da pozemiš knjige tada. I čitaš, išla sam i u kinoteku, odatle uzimaš knjige i tako dalje. Čitaš, jednostavno čitaš. Šta ti padne pod ruku, čitaš, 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 čitaš. Dobro. Dok ne dođe sledeći juni. Dobro. E, ali onda budem malo pametnija, znaš. U stvari, ne budem ni tada toliko pametna koliko shvatim da je prijemni, recimo, u junu, pošto je prijemni na fakultetu dramskih umetnosti uvijek malo ranije nego ostali prijemni na ostalim fakultetima. I ja, bukvalno, nedelju dana pred prijemni na FDU, odjednom kao, e, čekaj, a šta ako oni, šta ako ja opet ne budem primljena? Jer... fazan je bio u tome što kad ti izađeš iz što sa studiranjem, znaš, ti učiš osnovnu školu, pa ideš u neku srednju školu i gimnaziju, ti imaš stalno kontinuitet učenja, kako god, ne moraš ti da budeš Vukovac ili odličan, ali ti kad si, kad učiš nešto, pa makar to bilo i za, samo za prelaznu ocenu, ti imaš tu rutinu učenja, pa, da, sediš, kondicija, čitaš, tako je, to je trening, tako je, trening i pisanja, znaš. Ja sam imala 18 godina kad nisam upisala fakultet, ili tako, pa pravila pauzu od godinu dana. Ja sam izgubila kontinuitet pisanja mog imena. Dakle, da, kad je trebalo da napišem Jelena, ja ne mogu, znaš, praviš J, pa onda mala pauza, E. Znaš, prosto izgubiš taj kontinuitet da, i onda da, shvatiš, čoveče, izašao sam iz ovog treninga učenja. I to je ono što je mene uhvatilo u junu, šta ako ne budem primljena ponovo na FDU, izgubit ću totalno tu rutinu učenja. Ali moraš nešto da završiš, znaš, pošto prosto šta da radim sa gimnazijom, ništa. I nedelju dana pred prijemni, moja tada drugarica, nažalost, više nije sa nama, jedan genij od žene stvarno, izuzetno pametna, ona je tada već godinu dana studirala kineski jezik. A pošto mogu da kažem, ona se zvala Jasmina, a njena rođena sestra je Ivana. Da. A ti je znaš isto, da. Ivanu znaš. I dakle, Jasmina i ja smo se znali iz jaslica. Smo prošle sve zajedno. I ona je, nevjerovatno sa matematičke gimnazije koju učila, otišla na kineski jezik. I upiše kineski jezik i ona tada već godinu dana studira kineski jezik. I ja naravno kao davljenik koji se hvata za slamku, razumeš, šta ćemo sad ako me ne prime? Ja nju zovem i kažem, Jasmina, daj ona informator i dođi kod mene. A ona imala informator filološke fakulteta. I, pazi, ja se i dan danas sećam te scene. Crveni informator, ona meni donela, tu je spisak svih jezika. Jer ja skontam, čekaj, znači ako me ne primi na FDU, ja moram nešto da upišem. Da imam tu rutinu učenja. Ja sam stvarno tada bila svesna da je to učenje važno. Dobro. Čega god. Da, ipak šta je god taj šamar koji si dobila bio ja, djelotvoran. Ja, bio pozitivan, da, kako da ne. Da, da. Ja mislim da i negativne stvari koje ti se desu tako u životu pa su stvari utiču pozitivne. Tako bolje, je, bolje utiču i nateraju te da ideš da napreduješ jednu lestvicu gore. Da tako? I ona dođe, ja otvorim informator, sad pazi. I na filološkom fakultetu ti je navala. Ti imaš ljude koji žele engleski.
To je gomila ljudi. Svi žele engleski. Svi žele engleski, svi žele španski, da, francuski, da, da, da. Nemački. A na primjer, francuski i nemački, to su bili jezici gde si ti već u osnovnoj i srednjoj školi učio te da, jezike. Ne, znači, nisi je. Ti to mogao da upišeš tek tako. I mi sedimo i ja njoj kažem, reko, gde je najmanja navala? Jer ja, kao neko ko se nije... Pazi, ti deca se spremaju za filološki fakultet godinu dana unapred. Ti učiš gramatiku englesko... gramatiku stranog jezika, vežbaš taj jezik. Drugo, imaš test srpskog jezika. Razumeš, gde ti moraš da znaš isto i naš da, jezik da, da, da. Vrlo dobro. Pri tome, sećam se te gramatike od 500 strana koju ljudi spremaju, razumeš? A ja odjednom kao... Slova, tačka. Dolazim... Kao dolazim, sad ću ja da probam neki jezik, bez minuta spremanja, bez minuta ičega, znači ne, samo ću da odem i da predam dokumenta, izvolite na. I sad listamo onaj informator, kao to su sve oni jaki jezici, znaš, i onda ideš dalje, dođeš do nekog jezika, rumunskog, bugarskog, gde nije takva navala. Ja to odbacim odmah. Meni je rumunski bio egzotičan jezik, u smislu ljudi će ići na rumunski. I bugarski mi je bio kao, čekaj, ljudi će ići na bugarski. Vidim ja u informatoru albanski. I ja kažem sebi, to je to. No je. Ja ću da se prijavim na albanski jezik. A pazi, to je sve usputno. Jasno, da li me to razumeš? Je samo to je backup samo varijanta, sporedno, tako je, ako to bi je se sporedno, desilo. Moj fokus je na FDU, moj fokus je samo tu, nikakav filološki fakultet. I sećam se te jurnjeve kao i dan danas, znači ta vožnja sa fakulteta dramskih umetnosti, predaš nekako dokumenta prvo, jel tako beše, pa onda idu ispiti i tako dalje. I ja se sećam tate koji me vozi, znači polažem na FDU, test opšte kulture, pa me tata vraća, znači dovozi me na filološki fakultet, gde ja polažem u 12 test iz srpskog jezika, pa onda ide test iz... A to sve onako... ma to ću ja samo časkom. Znaš, samo ću ja to da odradim. Samo da odradim ja, znaš. I vraćam se brzo na fakultet dramskih umetnosti. Jer tamo ide drugi krug. Znaš. I to je ono kad se najmanje nadaš. Sve prođe. Prođeš tako što dobiješ 20 poena iz engleskog i 20 poena iz srpskog. Na primjer. Bez jedne stotinke spremanja srpskog i engleskog. Ne kažem da se hvalim, nego ne, jednostavno odradiš tako test. Je, tako je. Razumeš, onako, od šalesa. Bez opterećenja. Bez opterećenja, znači da, ono... Da, otpora. E, odeš na fakultet dramskih umetnosti i, znaš šta, ne položiš esej. Padnem tu godinu na pisanju eseja. Ne prođem. Mislim da nisam ni završila esej. Znaš, bilo je... Nedovoljno vremena. Nedovoljno vremena da, i tako da. Dalje, da, dobro. Drugi put. Ne prođem na FDU. U redu. Ali, nirvana u glavi. Ja prođem na filološkom fakultetu. I upišem ti ja albanski jezik. Niko srećniji od mene. Ali, veruj mi, tada si morao da stavljaš opcija A, znači prvi jezik. Da, da prvi opcija i drugi B, jezik. Da, tako nešto je bilo. Meni je samo pisao albanski. Sećam se da me je ta... službenica na šalteru pitala, a druga opcija, sam rekla, nema druge opcije. To je albanski, čao. Znači, druga opcija je opet albanski. Znaš, nema druge opcije. Da, dobro. I sad ja imam jednu nirvanu glavu. Ok, već sam bila ja, imala neko određeno iskustvo, kad padneš na FDU, kako je to? Ok, mi je bilo, nisam uspela, ali ja imam indeks filološkog fakulteta, ja sam student. Da. Znaš, ja sam da, student. Da, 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 da. I ništa. Krenem ti ja na albanski. Oktobar, već kako to ide. Nas, slagaću te, ali sad ću da ti kažem jednu stvar. Svi mi koji smo bili na albanskom, odnosno izuzev mene, dobro, i možda još jedne devojke tada, koje smo napisale kao prvu opciju albanski jezik, svi su bili dođoši sa drugih jezika. Gde nisu uspjeli. Tako je, da. Neko nije uspio na francuskom, neko nije uspio na nemačkom ovom. Jer ti si imao opciju, dakle, da se ubaciš na takav jezik, da. Popunjavanje, manje samo popunjavanje, budžeta, i, da, jeste, da. Ti se ubaciš na taj jezik, studiraš ga godinu dana i onda posle godinu dana možeš da pređeš na taj jezik koji ti želiš da studiraš, da, recimo francuski, s tim što ponovo krećeš u prvu godinu francuskog jezika. A, paralelno, razumem. Da, znači, možeš da napustiš albanski posle godinu dana studiranja i da se... da se upišeš na francuski jezik, ali krećeš ponovo od prve godine. Da, kao da obnovljaš, da, tako razumem. Ops, izvini. Da, ništa. I?
I krenemo mi na taj albanski. I sad pazi, to su deca koje uglavnom žele nešto drugo, ne žele albanski. Ali ja sam nekako uvijek bila jezičara, znaš. Što kaže moja mama, rolovani jezik, ali dobro. I uvijek su mi išli jezici, znaš. Jezici su mi uvijek išli, to mi je bilo tako, zadovoljstvo mi je da ga učim. Mm. I krenemo mi s albanskim, normalno, to je sve novo. Ti ništa, ne znaš. Šef katedre je tada bio profesor Trnavci. Uh-huh. Nemoj me pitati za ime, ne sjećam se. Dobro. Dobro. I nemoj me pitati za imena profesorka. Ne, jednostavno sam zaboravila. Bile su glavna profesorka i njena asistentkinja. I mi krenemo tu na albanski, ja u prvom redu. Uh-huh. Ali zaista, prva klupa, ja sam uvijek sedala u prvoj klupi, kroz cijelu školu, uvijek sam volala tu prvu klupu, ne znam zašto, ali volala sam. I zavoli mi albanski. Uh-huh. Meni se taj jezik dopadne. Mm-hmm. Zato što ono što je bilo meni fascinantno je da je taj jezik imao dosta sličnosti sa francuskim jezikom. Stvarno? Da. Znaš, ne imamo odnos. Tako je, nisam ni ja imala nikakav odnos, ali ovaj, jednostavno mi je, meni se dopala ta neka egzotik, znaš, u tom nekom, on ovako možda ne zvuči lepo kao jezik, znaš, ali mm-hmm. mene je to zaintrigiralo, znaš, ja sam uvijek bila dobra sa gramatikom, rekla bih, mm-hmm. i uvijek sam volila ta neka gramatička pravila. Jer ti kad znaš gramatiku jednog jezika, ti znaš jezik. Da, onda ti samo treba rečnik praktično. Tako je, da. Znači, a osnova za učenje bilo kog stranog jezika je da znaš gramatiku srpskog jezika. Da. To je zlatno pravilo, a sad ako ne znaš gramatiku srpskog jezika, sve ti je teško. Tako znaš. Je. E sad, ja sam uvijek nekako volala gramatiku, volala sam ta neka pravila, to ne znači da sad znam sve u detalje, ali ono kad sam učila, to sam baš dobro učila. I meni se dopao taj albanski. I ja ti to lepo studiram, znači godinu dana tog trenutka. Mm-hmm. Dođe juni. A paralelno sa učenjem albanskog jezika, ja se spremam sada za fakultet dramskih umetnosti. Mm-hmm. Što znači pratim našu scenu, pratim svetsku scenu, kultura, sve to umetnost, kako to već ide. Dobro. I kažem samoj sebi, u redu, doći će juni, probat ćeš na FDU treći put, jel tako? Pa došao je juni. Došao je i taj treći pokušaj na FDU i treći neuspeh. Oh. Da. Ovaj, ali nema veze. Znaš... Dala si prvu godinu. Dala sam prvu godinu albanskog jezika. Idemo dalje. Pa da. Idemo dalje. Znaš. Da si javina. E, ali onda uđeš u jednu agoniju. Tada uđem u jednu agoniju. Znaš zašto? To je samo jedno neiskustvo. Znaš, mladost je to. Dobro. Nema veze. Kada sam ja završila prvu godinu albanskog jezika, ja sam stvarno bila dobra u tom. Znam da su me profesorke stvarno, neću da kažem volele, ali su bile otprilike iznenađeni. Si ti sigurna da ti nemaš neki background otprilike da govoriš? Jer ja sam učila i ja sam kupila rečnik. Znači, mi govorimo o celoj pripremi jezika kao jezika. Imaš i rečnik i knjige. Dobro, i to pa. Sve je normalno. I onda pritisak društva. Znaš, šta ona studira japanski, pa dok, albanski, pa dokle će? Pa će se prebaciti sada na neki drugi jezik? Da, da, znaš, predrasude već kreću. Predrasude već krenu sa jezikom i tako dalje. I onda ta opcija dođe da posle prve godine albanskog jezika ti možeš da pređeš na drugi jezik. Da. Scena je neverovatna. Znači, ista moja drugarica Jasmina sedi sa mnom kod mene kući u mojoj sobi na patosu. Ja plačem kao kiša. Neću da pređem. Ja plačem kao kiša. Ona koja me teši. Ja koja neću da pređem ni na jedan drugi jezik. Dakle, ja želim da ostanem na albanskom. Mm-hmm. Ali, šta će drugi ljudi da kažu? Znaš, oko mene. Mama koja mi tog trenutka, znaš, stoji kao, pa sine, ostani pobogu na albanskom. Ko te tera da pređeš? Znaš, kao ono, Jasmina koja me gleda kao, pa dobro, ostani na albanskom, razumeš, kao ono, ne moraš. Ali to je kao šta će drugi da kažu. Da, znaš, šta će drugi da kažu. Da. Ja se sjećam kao, jo, pa meni se dopada taj jezik. Znači, meni se dopao taj jezik, razumeš? Da, to je... I ja razumem. Ostanem na albanskom. Upišem i drugu godinu. Krene i druga godina, znači padnem treći put PDU. I krene to nekako. E, ali znaš šta je fazan sada? Nas na drugoj godini četvoro.
da, svi prešli na druge jezike, razumeš, nas je ostalo četvrpak. A to je milina. Pa ne da je milina, to ti je kao da ti neko drži čas jedan na jedan. Specijalizacija, da, to ne može bolje. To ne može bolje. Ne može bolje. Mm-hmm. I ovaj, dakle, ostalo nas je jako malo. Ovaj, i ja krenem u drugu godinu. Mm-hmm. Ali s namerom da i četvrti put... Pokušaš. Da. Pa kako nisi... E, izvini, sad sam se sretila, u stvari, kad si rekao to okruženje, znaš, kao što je okruženje bilo osuđujući zašto albanski i kao, znaš, pogotovo ako mi imamo istoriju dole i da. To, ovaj, zašto albanski, tako je okruženje, s druge strane, bilo osuđujuće, pa znaš, ako malo bolje razmišljaš, možda FDU nije za tebe. Mm-hmm. Znaš, tako je, da. E, sad počinje, znači, nevjerovatno, sa ove strane jedna, jedna strana, zbog albanskog, s druge strane, nisi sposobna za FDU, a ti između dve vatre. I onda su ljudi krenuli za taj FDU okruženje moje, pa možda da ne probaš, pa ti znaš kako je tamo, jer tu uvijek imaš predrasude, veze, veznice, ćerke, sinovi i tako dalje i tako bliže. I ovaj, ti možda, ne samo to, nego onda kao ti si nesposobna, ti možda ne znaš, možda nemaš dovoljno znanja, možda nemaš ovog onog, i ti jednom kreneš da sumnjaš u sebe, znaš. Da, još međutim, više, da. Još više, međutim ja tu ćutim. Ti znaš da kada sam ja četvrti put otišla da konkurišem na fakultet dramskih umetnosti, isključivo je samo znala moja mama. Mm, ni moj tata nije znao. Aha. A znaš zašto tata nije znao? Zato što je moj otac uvek govorio, mislim, on je pametan čovjek, stvarno. Ja to sada tek vidim. Dobro, s godinama smo naučimo. S ovi 22. Dobro. Shvatila sam da je on potpuno u pravu kad je uvek govorio, sine, taj posao je težak. To je jako naporan posao. I to nije za ženu. To nije za ženu. Jer ti, ako želiš možda danas, sutra neku porodicu ili nešto, to je pakleni posao. To je mašinerija koja kad te ubaci u to nešto, snimanja, akcije i tako dalje, to je perpetuum mobile, to nema. To je kao centrifuga. I sad, ako izađe živ, izađe živ. Ako ne izađe živ, razumije. Ili ti se desi da imaš ono tri centrifuge, jednu za drugom, za trećom, i onda se, znaš, neko izgori u tome. Ali nema veze, tata ne zna ništa tog trenutka. Naravno, ajde, znam, ja šta. Šta znaju mama i tata tog trenutka? Ne, ja znam najbolje. I ja idem. Ali, baš zbog toga, da ne bi dobila te nesposobnosti, ne znaš, sumljam, znaš, onako ja samo kažem mami, ej, to sam donela odluku na biciklu. Evo, nevjerovatno, sad se setila. To je, ta odluka je pala na Adi Ciganliji. Kad sam ja s Adi Ciganliji vozila bicikl, došla kući i rekla mami, ja konkurišem na FDU četvrti put. Nikome ni reč. Mm-hmm. Ma nikome ni reč. A je li bila ona varijanta posljednji put da si rekla? Ne. Ne, kao idem, pokušavam ponovo samo. Ne, idem to, zato što znam da mogu, čoveče. Ja znam da ja to mogu, ja znam da to želim. Jer ta želja je uvijek u meni postojala, znaš. Nije ona sada, ja sam upisala albanski pa sad kao gotovo je. Jasno, jasno. Ja odem na FDU četvrti put. Ej, budem primljena. Mm-hmm. Iz četvrtog puta. E, sećam se da me profesor Dautović pitao na intervju, a šta ćete da radite ako vas sada ne primimo? A čekaj, je li obrnuo krug, je li oni prvi put bio? Nije. On jeste, je... oni su uvek bili tu. Znači, oni mene znaju, sad su svi tu, pa da, oni mene znaju, znaš, kao, znaju me i tako dalje. Dobro. I znam da mi je postavio to pitanje šta ćete da radite ako vas ne primimo sada. I ti mu odgovoriš na albansko. Možda je trebalo da... Trebalo je, da. I ja se okrenjem i kažem, pa ništa, doći će on peti put. Da. Ja sam bila zacrtala. Da. Čoveče, znači, mogu da. Ali me prime. Mm-hmm. Bože. A gledaj ovo. To je bio juni. Kad su oni mene primili. Znači, ja završavam drugu godinu albanskog. Dala ispite sve. Sve. I bukvalno sam na korak od treće godine. Mm-hmm. Upisuješ treću godinu, je li tako? Te stotinke kad su oni mene primili na FDU, ja se toga sećam, ja uzimam knjigu albanskog jezika, zatvaram je i to je bio kraj. I nikada više nisam otišla na filološki fakultet, znači gotovo je bilo. Oktobar kad je krenuo FDU, za mene postoji samo taj jedan fakultet i naravno s ove distance mogu da kažem da mi je najveća greška
zaista, kada bih mogla da vratim vreme, najveća greška mi je što nisam završila albanski jezik, što ga nisam privela kraju, da, što nisam uzela i tu diplomu albanskog jezika. A, dobro, svi smo pametni sa u ovim godinama. Tako je, svi smo pametni, jeste, svi smo pametni u ovim godinama, ali nema veze. Opet s druge strane, ko zna zašto je i to dobro, jer možda da sam završila... Da nisi studirala albanski, ne bi imala sigurnost tu koju si imala u istrajanju za FDU. Za FDU. 100%. Jer, kapiraš ti, po meni, nije ovo sad nikakva psiho... Da. Razumeš psihoanaliza, ali nekako ide jedno s drugima. To je da, sad, znaš kad bi ti mogla da izgovoriš ništa, doći ću peti put? Ti si imala sigurnost toga, ti studiraš filološki, i ako ne prođem, pa šta, pa proći ću sledeće godine, doći ću vam ponovno, šta, može mi se. Da. Jer, samo pravim paralelu sa tim, ja kroz moje iskustvo biranja uloga, kada nemaš ništa, daj šta daš. Mm-hmm. A kada imaš nešto, onda biraš šta tako ćeš da radiš. E, to je ovo, ti si imala tu mogućnost. Ja tako sam imala, da. To ti je, u stvari, omogućilo, po meni, možda nisam u pravu, ali... Da, i ništa, onda je tako krenuo FDU i onda, znaš, kao sve sa filološkog je otišlo. Da. Malo negde. Ne zanima me više. Dobro, to je bio stepenik koji te načinio. To je bio stepenik, dalje. Da. I kako je FDU onda? Jel ti je opravdao očekivanja? Izvini, da, ja sam uživala u tom FDU. Uh-huh. Ja sam stvarno volao. Čekaj, a nismo rekli, znači, ili možda i jesmo, ali sam prečuo, znači, ti si upisala... Filmsku i televizijsku produkciju. I televizijsku produkciju. I, znaš već kako to ide, onda se ti uđeš ne znam, ne, mi smo imali zajednička predavanja, istorija filma, istorija pozorišta, zavisi sad ko šta, neke, ono, istorije umetnosti, znači neke stvari su bile zajedničke, ali govorim sa tim smerom, pošto sam ja završio, tad je bio BK, da kažem, ali bez obzira, kapiram da je isti princip rada, pošto su isti profesori, ali ne znam konkretno što se tiče stručnih predmeta koja je razlika. I ja sam se neretko pitao kakav je to, to sam ti rekao ranije dok smo pričali, kakav je to, šta te nagoni ka tome? Znaš, ok, objasnili smo, imala si ti tu žicu preko ćaleta, imala si neke dodirne tačke, ali to na fakultetu, znaš, jedno je priprema, a drugo je kada uđeš u mašineriju. A znaš šta je još, ja sam uvijek nekako više možda naginjala ka televiziji nego ka filmu. No. Koja je razlika? Pa meni je uvijek televizija bila brža, verovatno, i ta... akcija na televiziji mi je uvijek bila brža. Vjerovatno je mene privlačila ta neka brzina, a u filmu je, znaš kako je. Mislim, kad snimaš film, dobro, i to traje određeno vreme, ali je drugačiji tok. Dobro, prosto da. Je drugačiji tok. Ali, a dobro. Sebe sam uvijek htjela da vidim kao, znaš, ja sam sad u toj male kutiji zvane televiziji. Aha, televizor. Ja ću dobro. Tu biti jednog dana i tako dalje. Dobro. Sad ti naravno kao dete ti maštaš i razmišljaš o jednim stvarima, onda je ono dok ti maštaš, razmišljaš i praviš planove, onda se desi život. Dobro, dobro. Znaš, i udarite prosto život. Da. I onda, ja sam i kad sam studirala fakultet dramskih umetnosti, zaista mislila je dobro, jednog dana ću ja sada da idem na televiziju. Dobro, ako se ukaže prilika i za film, ići ću i na film i tako dalje. Sve mi je jedno. Meni je samo bilo bitno da ja budem u toj nekoj filmsko-televizijskoj akciji. I ti kad studiraš na fakultetu dramskih umetnosti, onda se ti dosta povezuješ i sa tim drugim katedrama. Što je normalno. Neminovno. Da, neminovno. Dakle, studenti režije, kamere, zvuka, itd. itd. Dramaturgije. Vi se povežete tako što u toj prvoj godini snimate zajednički film... Onda u drugoj godini studentski film je. Jeste. I to je opet neko iskustvo za sebe, znaš. Veliko, to su, je. Zoveš neka velika imena, zvučna imena, tada pokušavaš da ih, mada su oni svi naši glumci, generalno gledano, uvek... I jako predosretljivi. Jeste, i uvek izlaze u susret i uvek su hteli da rade te filmove sa nama. I onda ti tu dobiješ možda taj prvi neki hint kako će to... Da možda da izgleda jednog dana. Ti... U stvari, ali mada kapiram da tu dođeš i u sudar sa individualnošću pojedinaca. Apsolutno. Ali hoću da kažem to, susret sa različitim profilima ljudi, posebno pa prvo, glumcima. Tako je, prvo dođeš u susret sa različitim karakterima. To. Znaš, do tada ti si sve vreme u školi sa drugarima. Da. I sad ti znaš kako funkcioniše
tvoja drugarica ili kako ona misli, znaš, kako si njom da se ophodiš, sad jednom ti dođeš... Nepoznata osoba koja ti, na primjer, ne kaže dobar dan. A ti navikao da, da, dobro. Vaspitano dete, dobar dan, da li želite nešto, i sad jednom ne dobiješ povratnu informaciju. Puh, vidi ovaj namćer. Mm-hmm. Ili vidi ona, da, ili vidi, da, znaš. Da. I sad ti treba i to da hendluješ nekako, da... A nemaš vremena da isteraš svoje, nego moraš da isteraš projekat. Pa ti da, si, to je, ti zato si tog trenutka, pa šta si ti pisao još 20 godina? Ajde, bre, nemaš ti ništa, pojma, čovječe. Ti si te tek ispileo, znaš, kao nemaš ti sad meni da komanduješ ili tako dalje. Ali negde... Negde nađeš svoj put, nekako svi mi nađemo neki svoj put i to nekako uz te neke, pa možeš slobodno kažeš stresove, to sve nekad, znaš, ne ide kako treba, nego prosto sve je čekanje. Uh-huh. Znaš, kako i znaš sam u filmu, ono, otprilike samo se čeka, šta se čeka, čeka se svetlo, rasveto, namesti ovo, namesti ono, to traje 3 sata i onda kao, ajmo sada 3 sekunde snimanja, otprilike. Da, da. Ali meni je bilo lepo, meni je stvarno bilo na Fakultetu dramskih umetnosti divno. Divno je bilo. Ja sam, znaš kad nešto studiraš, odnosno, što voliš. Da. Pa znam, nema to, ništa znam, bolje. Znači, ja to sam ti ono, to doživeo. Da, ili radiš nešto što voliš. Da. Znači... Koji je naj... Jer, kako je bilo ono 3., 4. godina? Jel je tu projekti bivali veći? Jesi ili imala možda u 3. godini ili nešto vredno pomena da si bila negde asistent? Ili... Znaš šta, dobila sam... Prvo sam dobila stipendiju norveške vlade, to je kao jedna mala potpora na prvoj godini, čini mi se da je to bilo. O, kako se to dogodilo? Pa kao dobar student. Stvarno? Da. Na FDU? Da. Oni su davali stipendiju tada, norveška vlada. Sećam se da je prijem bio... A koje godine je to bilo? Izvini. Ja sam upisala FDU... 2000? Ne, 99. 9, aha. Znači 96. prvi put, 97. 98. 99. četvrti put. Mm-hmm. 99. da. To je baš bilo posle bombardovanja. Mm-hmm. Ove, ta, te godine. Te godine, da. I onda sam u... nemoj me držati sada za reč, da li 3. ili 4. godina. Išli smo na 4. godina, čini mi se da je bilo. Ja sam radila, baš sam njega volela, gotivila sam ga, Mladen Đorđević, naš reditelj. Znam. Ovaj, ja sam sa njim radila filmove na Fakultetu dramskih umetnosti, mm-hmm. tako mi je zapalo, znaš, to se uvek... Namesti se nekako. Okay. Da, namesti se, on je imao neku, tada za mene, ja stvarno s njim nemam više kontakta i tako dalje, ali imao je neku dobru energiju, on je bio onako malo mirniji nekako za mene, i ovaj, bila je okej energija, i snimili smo film... I sa još jednim našim rediteljem se radila, Miloš Škundrić. Znamo i njega. E, da, i onda smo išli na, ove, kako se zove, studentski internacionalni filmski festival u Minhenu. Sa filmovima njihovim? Da, u stvari sam mladen ovim filmom, čini mi se. A koji? Da to... Zombi? A, ne, Glad. Ako se dobro sećam, pre... S Perom Kraljem. Ne, Glad, ali to je bio isto kratki film. Kratki film. Me sada ne mogu da se setim. Zato što sam ja u nekim... učestvovao u nekim... Pa znaš, ne mogu da se setim u stvari gdje smo se ti i ja negdje konektovali. Da, sad dalje. Ovo kad si pomenula i to sve. To bi sad morala da vidim kroz ove papire koje ja dan danas imam. Da, nevjerovatno, ja čuvam te papire sa Fakulteta dramskih umetnosti kao Bibliju, otprilike. I onda smo išli na filmski festival u ovaj... To je lepo iskustvo. To je bilo divno iskustvo. Da. To je bilo stvarno divno iskustvo. Ti imaš studenti iz cijelog sveta koji studiraju... Ovaj, a ti si bila tu kao... predstavnik FDU-a. Ja i... Sad sam zaboravila njegovo ime. Dobro, ne to, ali na tom projektu ti si bila... Ja sam bila producent. Producent na tom projektu. Da. Znači, nisi bila... kao asistent ili kao ne. Ti si bila producent tog filma, kratkog filma, i da. I nas je fakultet odabrao da idemo. To. Nije to, sad to, ono to. Bilo ja hoću da idem, ne, nego te fakultet odabere i ti odeš. Stvarno znači, je bilo jedno iskustvo. Znači, može se reći da je to bio neki lep prvi stepenik. Da, to je bio, pa to tada misliš, znaš, kao tako ideš. Tako je, razumem. To da. Ideš u tom smeru. Da. I sve to. I onda se, u jednom trenutku, ja se sećam da je moj diplomski rad baš bio vezan za taj filmski festival studentskog filma u Minhenu, o tome sam pisala, to je bila moj diplomski rad, gdje sam imala dosta materijala i tako sam završila Fakultet dramskih umetnosti, znači sa tim diplomskim radom. I onda, onda se desi život, realnost.
Kako? Da, odjedno, pa kako? Tako što dođeš i shvatiš da ti nemaš posao. Misliš, nemaš standardno posao, kako si zamišljao? Nemaš standardno posao, kako si ti zamišljao. Nemaš, odjednom nema ništa. Nema ni filmskih projekata, ni studentskih projekata, znaš, izađeš iz tog. Ti sad misliš kad si student, to sad će tako da traje ceo život. U smislu, stalno ideš ti iz nekog projekta, neki projekat, a onda naravno kad završiš fakultet, onda shvatiš, ju, šta moraš da živiš, šta je ovo, šta se dešava. Čekaj, kako je to izgledalo? Pa tako, znaš kako je izgledalo? Tako što ja stvarno nisam mogla da nađem posao. Ali jesi li imala, pričali smo o tome, znači imala si kontakt? Imala sam, ali jednostavno nema. Klasići? Nema, svako na svoju stranu. Neverovatno. Okej, okay, ali, znaš kao, da li nisi zvala Mladena, nisi zvala Škondrića? Ne, nego jednostavno, nisi... pa ni oni tog trenutka okay, nisu. Okej, nisu ni oni radili, da. Ali jesi li se nudila možda da budeš asistent negde, pa, da budeš... Pa, vidi, ne mogu ni da se setim da li sam se nudila ili je bilo projekata, nije bilo projekata od tog trenutka. Ja samo znam da sam ja u jednom trenutku se vratila na fakultet dramskih umetnosti i otišla kod mog profesora Radenka Rankovića u njegov kabinet i rekla mu, pa možete vi meni da nađete posao? Šta je odgovorio? Pa odgovorio mi je, probaću, trudit ću se, i verovao ili ne, on je meni dao kontakt jednog našeg reditelja, koga svi znaju u krugovima kao Aca Žuti, Aca Bošković, reditelj poslednjeg kruga Momci. I on meni da njegov telefon. I javit ćeš se njemu tada i tada. Znači, meni je bilo daj što daš. Zato što je bilo, hoću da radim. Jasno. Mislim, mlada sam, sposobna sam. Treba ti praksa, kao i tako je. Znaš, i hoćeš nešto da radiš. Ne mogu sada da sedim, znaš, i da ništa ne radim. I znam da sam otišla kod njega. Znam da mi je profesor Radenko bio kontakt sa Acom Boškovićem, dao mi telefon i ja se javim Aci i kažem lepo, i ta sam, da li mogu da dođem kod vas. A on je tada radio u jednoj reklamnoj agenciji. Aha. Kao reditelj. Razumem. I bio je u toj reklamnoj agenciji. I on meni kaže, dođi tada i tada. Sećam se, bio neki februar. Dobro. I ja odem. Tad i tad kad je on meni rekao, i sad on meni objašnjava, znaš, kao, evo, ovo je naša prostorija, ovde mi radimo, mi snimamo reklame i tako dalje, pa ti sad možeš da probaš, ako ti se, znaš, kao, ako ti se dopadne, možeš da ostaneš i tako dalje, kao da, probni rad u redu. Da, kao organizacija, kao producent. Pa jeste, kao producent organizacije i tako dalje. I ja kažem, ako važi, nema problema. I krenem ja tu da radim. Nećemo spominjati ime agencije. Dobro, mislim, može, ne mora, kako ne god. Ne želim. Da, okej. Okay. Prosto i? Ne želim. Važi. I ja ti upadnem tu, ja sam radila sa Acom, dakle on je bio reditelj, i ja sam radila u toj produkciji. Tu je bio još jedan moj kolega, Zoran. I to je, nas troje samo bilo. I mi smo kratko rečeno, snimali reklame. Radili projekte, radio reklame, televizijski reklame. Da. Ta agencija imala svoje klijente, normalno, klijenti su tražili reklame. I ja sam se tu negde pronašla. Znaš, mene je to jako činilo srećnim. Da, ta akcija, radiš, reakcija. Učila, radiš, snimanja, gužva, stres, histeri, kasniš, ne kasniš, ovo me radi, ovo me ne radi, ovaj hoće ovo, ovaj će ono, a ti treba to sve kao da... Handluješ, da. Handluješ, znaš, da ti handluješ i da to nekako funkcioniše, pri čemu ti imaš bukvalno samo tih 24 sata ili samo tih 72 sata da snimiš reklamu, da uradiš projekat, da to bude završeno, da ne kažemo onda posle montaža kad ti krene, bukvalno ti jašu kičmu, otprilike, uradi kad će, klijent te pritiska, znaš kako je to? Jasno. Ali to je bilo predivno za mene. Znači, to je bilo, ja sam se tako tu pronašla. Meni je to bilo super. Veruj mi da, to su barem govorili uvek, da svi koji su bili na toj poziciji gde sam ja bila, svi su se oni zadržavali po 2 meseca. Tebi je prijelo. Meni je prijelo, ja sam se tu zadržala nekoliko godina, otprilike. U stvari, zadržala sam se do 2009. Do 2009. sam se tu zadržala. Dok nisam dobila otkaz. Što? Šta? Pa, znaš, kao tehnološki višak. Aha. Uslovno.
uslovno rečeno. Dobro. Ali sad ću da ti kažem jednu stvar. Ja mislim da za uspješnost jedne firme, uopšte nečega, taj neko ko je vlasnik firme, menadžer, nazovi ga kako god hoćeš, pošto su danas svi menadžeri, razumeš i tako dalje. Neko ko vodi firmu uopšte. Konkretno ovaj čovjek, na primjer, je bio odličan ekonomista. Znači, on je savršeno bratao brojkama i verovatno i dan danas. Ali je bio izuzetno loš psiholog. Mm-hmm. A ja mislim da je, da je za uspješnost jedne firme jako potrebno da moraš da budeš dobar ekonomista i da moraš da budeš dobar psiholog. Veoma slažem. I ne možeš ti, a to se meni konkretno desilo, pazi, taj dan kad sam ja otišla da radim tu prvi put kad sam se prijavila, to je bio februar, ja se sećam hladno u Beogradu, ja odlazim tu, upoznajem se dakle sa Acom, ali upoznajem se i na igrom slučaja nailazi vlasnik te firme i mene Aca predstavlja njemu, mm-hmm. čovjek se rukuje sa mnom i to je prvi put u životu, i možda posljednji put u životu, da je mene neko skenirao od glave do pete, ali onako vidljivo. Da, da vidi s kim ima, onda, u lošem kontekstu. Kao u fazonu nisi riba. Zem, ali bukvalno kao u fazonu... To je moj doživlje. Dakle, da, govorimo o momču sad. Da. Nisi riba. Mm-hmm. Da li mi veruješ da sam ja došla kući taj dan, a ja sam sa mojom mamom imala izuzetno dobar odnos. Znaš, ja sam jedinica, nemam brata i sestru, ali sam sa mamom imala baš dobar odnos. Nisam patološki vezana bila za mamu, ne mogu ništa bez mame, ali sam sa njom delila otprilike sve tajne, da tako kažeš. I ja sam došla kući, otvorila ovako vrata i sad, znaš kako sad, mama isto, sine, kako je, znaš, i mami je u interesu da ja dobijem posao i tako dalje, sine, kako je. Ja ulazim, otvoram vrata i kažem, mami, ovo neće biti na dobro. Zamisli, moja prva rečenica, ovo neće biti na dobro. I ona se okreće meni i kaže, što? Ja kažem, ako... Ma, odmerio me od glave do pete kao fazonu nisi riba, znaš ono. Znači, to odmeravanje, to je za mene bio prvo šok. U stvari, prvi susret sa tim, verovatno. Tako je, prvi susret sa tim, ali nema veze. Taj čovjek je mene držao tu gdje jeste, ja sam njemu zahvalna i to sam njemu i kad sam odlazila iz agencije rekla, hvala vam što ste me zaposlili, držali i tako dalje i hvala vam što sam i dobila otkaz. Jer to će biti možda neka odskočna daska... Za dalje, da. Za dalje. Ali ovaj, je bio šok poprilično za sve ljudi u mom okruženju s kojima sam tada radila. Ti znaš kad snimaš reklame, ti dođeš u dodir sa svim tim ljudima koji su i snimatelji zvuka i ovaj, direktori fotografije i tako dalje. I onda svi me znaju i onda je bio poprilično šok kao ti dobila otkaz. Kao nemoguće, ne, to je greška. Dobro, nije bila greška, znaš, ali... Nema veze, to se desilo kako se desilo. To je za mene bio isto, naravno, smak sveta. Odjednom kao nešto što voliš, radiš, odjednom nemaš. A to je bila i ta 2009. kad je bila ona svetska ekonomska kriza. Sećam jeste. Se, tako je. Tako da je to dosta uticalo na neki moj dalji razvoj. Mm-hmm. Jer niko nema. Znaš, mm-hmm. svi rade ono cost cutting, kao svi seku. I nemaš ti sad tu neki izbor. A ja... Nisam nikada imala leđa, znaš, mm-hmm. u smislu, moji roditelji su obični ljudi, ono, jasno. Mi nismo članovi ničega, ove, i nemamo kontakt, znaš, i oni su dosta stari, dakle, ta njihova generacija je već bila u penziji i tako dalje, nije sad to, znaš, da mi je mama ili tata da su mladi, pa da zovu nekoga, ovaj, pa jel možeš, jer znaš kako već to ide kod nas, veze, vezice i tako dalje. E sad, ja nisam to imala, zaista. Ja sam imala kolegu koji je meni zaista, kad sam ga pitala, jel možeš nešto, molim te, pri tome ima veze gdje god hoćeš. Znači, samo je pitanje da pozove, rekao šta ja dobijam za to. I pogledam ga i kažem, u redu. Ništa nisam ni rekla. Da. Bilo mi je sve jasno, kao, ok, šta bi mogao da dobiješ za to. I... To je bio neki moj kraj u toj agenciji, ali to je bila 2009. godina. I sad zamisli, ja sam ceo život sportista. Ne mislim profesionalno, naravno, ali amaterski, to mi je jako bitno u životu. Bilo koja vrsta fizičke aktivnosti, za koju smatram da je mnogo bolja
nego kad moraš da odeš kod nekoga neuropsihijatra, psihijatra ili tako dalje, da ga plaćaš, da se izduvaš, i da se oznojiš. Tako je. I ja mislim da je ta fizička aktivnost jako bitna za sve ljude. Dakle, ja isto dan danas kad se osjećam, znaš, ovde mi igra. Mm-hmm. Ali čak nekad imaš taj osjećaj, a ne znaš ni zašto imaš taj osjećaj. Mm-hmm. Jednostavno ti nešto ti gori. Nešto mi fali. Nešto mi fali. E, tog trenutka kad osjetim to, a nedefinisano je, dakle, nisam iznervirana ili nije, ne razumeš, ono, mm-hmm. nema konkretan razlog zašto je to, tog trenutka patike na noge i šetnja, nije ni bitno, bicikl, šta god, može da bude 800 stepeni napolju, ja ću izaći i uraditi tu fizičku aktivnost. Da idem, znači, sve vreme ja kao idem u teretanu, a u teretanu krenem zato što je moja, zaista ta dobra drugarica Jasmina, hoće ona u teretanu, nju je sramota, ajde ja s njom. Mm-hmm. Nemaš problema, znači ja krećem sa njom i to je bilo mnogo godina pre u stvari toga, mm-hmm. ja nastavila, ona odustala. Mm-hmm. I tako je ta teretana uvek nekako deo mog života uvek bila. I u toj teretani je bio jedan dečko, Petar, koji je izuzetno inteligentan, pametan, obrazovan i tako dalje, čovek koji je jednostavno iz iste neke te priče tipa završio si fakultet, čovek nije mogu da nađe posao. Uh-huh. I on ode kod svoje drugarice u Abu Dhabi. Imao je tada drugarica koja je radila u Abu Dhabiju i on se spakuje i ode u Abu Dhabi. Uh-huh. A mi smo se samo viđali u teretani, znaš. Da, to je bila veza. Ma da, to je bila veza i uvijek nekako šala, znaš, on je vrlo duhovit ovako. I odjednom on ode u Abu Dhabi, 2009. 2008. tako nešto, Boga mi, tako nešto je bilo. I kakav WhatsApp, kakvi ovi Instagrami, to je sedneš i kucaš, razumeš, i mailove i tako dalje, ne zoveš telefonom i ajde, pero kako je u Abu Dhabi, ovo ono. Pri tome, otprilike, ne znam ni gde je Abu Dhabi. Mm. Da li shvataš? Znači, ono, Abu Dhabi, kao, samo čuješ negde na papiru, si vidio i tako dalje. Sve je super, sve je ovako, sve je onako. Niti ja njega pitam šta on radi. Znači, uopšte me, znaš, ne ulazim u to, je šta radiš. Nije mi to bitno šta radiš u tom smislu, ali čovjek je otišao i tako dalje. I sve on priča kako je to super i ovo, ono. Ja radim, znači, u toj agenciji i dalje. A moj otac jednog jutra čita novine, zamisli. Moj otac čita novine i meni kaže, bio je Glas javnosti, pazi to ni ne postoji više, Glas javnosti i na dnu novina ovako, što mi, oni, mi smo porodica sa, gde fizički moraš da imaš novine i dan danas. Da. Dobro, to je stara garda. To je stara, ali je to, da miriše, ali to da je tako divan osjećaj. Da, znaš. Kao knjiga. Sad se to svelo jednom nedeljno, znaš. Da. Samo u nedelju se kupuju novine, pošto je ovaj protok informacija sada katastrofalan. On pogleda u novini i kaže meni, ja vidi ovaj oglas. Zamisli, moj otac. Moj otac koji nema veze, onako, ni šta ja radim tog trenutka u životu, on samo zna da ja ginem na tom poslu, znaš. I on kao vidi ovaj oglas. Ja pogledam taj oglas, zamisli, oglas za stjordes. A pri tome ja imam godine, da se razumemo. Znači, ja nemam tog trenutka 20 godina. Da, misliš, ono što obično traže, da, za stjordes. Prilike traže, znaš, da imaš 20 godina, da si mlada, lepa, visoka i da ti sad ideš u stjordes. I ja isečem taj oglas. Neverovatno. Isečeš taj oglas i kao vidi kao stjordes. I A čekaj, je li to bio oglas za određenu zemlju, za našu aviokuću? Da, to je bio oglas, aviokompaniju iz Dubaja, aha. Emirates, i pri tome ja nemam blage veze šta je to. Či znaš ono, znaš jat. Jasne, ne znaš ni Air Srbiju, ti znaš jat. Ja sam iz perioda jata. Tako je, da. I ti ne poznaš ni jednu, ajde kažeš Lufthansa, Air France i tako dalje. Sve ostalo ti je, znaš ono. I ja se sećam da sam ja iskomunicirala sa Petrom iz Abu Dhabija. Vidi, to je kao neko od ozgore, znaš. Ja verujem da postoji to nešto tamo. Što je meni rekao, a pazi, ja radim, ja tog trenutka radim, ceo svet je moj, ja radim najlepši posao na kugli zemaljskoj, znači ja snimam reklame, ja sam u tom svetu, ništa ne može da me zaustavi.
baš ništa ne može. Ni plata koja mi je tog trenutka, to mi je najveći kunst, za 100 eura manja, sećam se, nego plata sekretarice firme. Mm-hmm. Da, ali nema veze. Da li shvataš, meni je to bilo potpuno okej, okay. Možda to nije bilo pošteno, ali je tako kako je. Ali nema veze, ja radim to što volim, znaš. Ja njemu, i taj neki glas, a ja to uvek volim da kažem, znači ja imam to neko unutrašnje svoje, što mi da li kaže, ne kaže, ja kao, pa ja da probam da konkurišem za ovo. Da. Jer ne tražim ništa. Znači, takav uslov je... Bio. Samo da si žensko... Uslov je... Ne moraš budiš žensko, možda budiš muško. Znači, targetiramo sve. Ljude, i to je bilo. Me. Izvinjavam se, zbog nekorektnosti. Da, nemoj molim te, pogotovo u ovom današnjem da. Svetu. I? Kao, uslov je pošalješ CV. Nema ono visina, težina, plave oči, kose oči i tako. Ne, nema ništa. Čovječe, nema ništa, samo kao CV. Moj CV, ajde. Znači, ono imaš ga negde u kompjuteru, već spremno, šta ti ja znam. Ali ja ne budem lenja, sećam se. I naravno, onda kad kreneš malo to da googlaš, jel, ti vidiš da tu na tom Bliskom istoku postoji neke druge aviokompanije, između ostalog jedna iz Abu Dhabija, pa onda imaš Katar, pa onda imaš tako dalje. I ispostavići su stvari da je moj taj drug Petar otišao da radi u Abu Dhabi, u istu aviokompaniju jednu. I ja njega pitam i kažem, reko, jeli, šta je ovo, šta su bre ovi Emirati, kao, znaš, ja ne znam da se to maže na lebac, šta se radi, znači, ne znaš ništa, ono, znači, totalno tabula raza, ono, bukvalno tabula raza, ja, oni su dobri, oni su jaki, oni su ovo, oni su ono, kaže on to meni, prijavi se. Prijavim se ja, nikakav problem, pošaljem CV, to je bio, recimo, neka 2008. možda decembar. Tako je. Pre krize. Tako je. U stvari, to je tačno, pa to je bilo negde na baš prelazu. Baš za krizu. Baš za krizu, osma, deveta. Decembar 2008. su stali svi poslovi. Mi smo bili novogodišnje predstave, tako sećam se. Tako je, to je bio decembar. To je bio decembar 2008. Vidi ovo, naravno, utopijska žena sa biciklom. Znači, ja idem na Adu Ciganu. To se zove Open Day. Oni su imali u Hyattu Open Day. Gde ti dođeš sa svojim CV-em, predaš CV i prosto vidiš da li ćeš proći dalje ili ne. Pa kao da gledam danas taj film, ja idem biciklom do Hajata. Decembar. Hladno. Ja u trenerci najpocepanije koju možeš da zamisliš neke, znaš ono, za da, trening. Da, drapa, da, apa da, drapa, da, da, da. Znaš, nema kako, ko još ide na trening znači, sređen. Da, da. Znači, šta je poenta? Poenta, ja ranac, CV u rancu, ja idem samo do Hyatta da ostavim kao taj CV tu negde. I da se da voziš. Ide, ja, ide ženska na Adu, izuzam tada, ono, 10 krugova i vratim se. Dolazim do Hyatta, parkiram bicikl, sve to uredno vežem. Znaš kakav je Hyatt, mislim imaju čoveka portira koji otvara vrata, čovek bukvalno, to je bilo, u stvari lažno, to je bilo drugo odmeravanje, a ti gde ćeš otprilike, znaš kao, a ja kunem ti se, to je nekad dobro biti glup u životu, stvarno, ja kao držim papir i kao, a ovo za, zovu neku kompaniju, kao, gde je ovde da se da CV, kunem ti se da je tako bilo, čovek me gleda, ne može da veruje. Da. I on kao, muc, da. Pravo stepenicama, pravo do kraja tu. Ko zna ko je pre tebe prošao, razumeš, sređene. Pa znaš ko je prošao? Kad sam ja došla tamo, kad sam ja videla tih milijardu ljudi, kad sam ja videla te avione od žena, kad sam ja videla taj mis sveta, univerzuma, sve u jednom, to su bre bili avioni, da li razumeš, te žene, to je ono 1,83 manekinka, punđa, svaka dlaka na mesto. Pa to je ono profi šminka, karmini, onaj biznis odela, znaš, suknja, ovo. Sutra da počne da radi, tako izgleda. Ma da? Sad bre, biznis džed da je stavljaš čoveče ono, da vozi predsjednika bilo koje države, razumeš kao? Ja stala, ja sam se zaledila u vremenu i prostoru. Da. Ja nisam znala šta ja radim. Ali ne što ja nisam znala šta ja radim, nego što kuniti se, mene su svi ljudi gledali. Jer, pazi, bilo je nas par koji smo došli tako,
tako dođeš. Da. Što dođeš, jednostavno dođeš, tako misliš kao to je samo izvolite najgotovo. I sećam se, bile su dve predstavnice te aviokompanije, prostorija, dva stola spojena, sede jedna pored druge i to je kao na traci. Dakle, ti imaš 500 ljudi tog trenutka koji ti koji prilaze tom stolu, predaš CV, i znači pa reči. Daš joj papir i ona te pita zašto hoćeš da radiš za aviokompaniju. Mm-hmm. I to je taj prvi utisak. Tako je. Znaš, prvi utisak. To je jucin rep. A, ne, nikakav problem, rekao da li treba da... Mislim da se neće čuti. Da, ali? Nema veze da se čuje, to je život, jel? Ona ima prava da bude tu. Ovaj, i ti sad tu treba da kažeš par reči, zaš... a pazi, mi govorimo o 5 sekundi. Ti imaš 5 sekundi da odredi svoju sudbinu. Da. Da li ćeš ići u sljedeći krug ili nećeš ići u sljedeći krug, jer samo na osnovu toga šta ti kažeš, oni određuju da li si ti ono, prošla ili pala. Mhm. I sad, da li možeš da zamisliš ja kada prilazim u trenerci? Dobar. Šok života. A inače su devojke, inače, cijela konverzacija ide na engleskom jeziku, dakle, dobro, apsolutno ti je zabranjen srpski jezik. Mm-hmm. Jako su te dve devojke bile naše. Naše devojke dobro, su bile. Dobro, logično, normalno, kompanija, logično. Pa treće odmeravanje, pardon, života, gdje je bilo kao, ha? Kao, jo, da li je realno, znaš? I ja stvarno koja prilazim s toli kao, kao izvinite, ali nisam znala, znaš. I ovaj, ja dajem, pazi, ja se više ne sjećam šta sam ja rekla. Verovatno sam rekla nešto pametno mnogo. Pa sam bila, ovaj, te tri sekunde sam bila pametna. Možda i rekla, verovatno, ne znam, hoću da radim u velikoj kompaniji, hoću da radim sa ljudima i želim da proširim neke svoje vidike, znaš. Mm-hmm. I to tako prođe 500 ljudi. Šap, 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 za 15 minuta, bukvalno. To su, znaš, ono, cik, cik, gotovo. Svi izađemo. I oni kažu, u redu, sada ulazite ponovo u prostoriju, onda oni nameste stolove i tu su bili papirići. Mm-hmm. Ako pronađeš svoje ime, prošla si u sljedeći krug. Ako ne pronađeš svoje ime, to je to. Više sreće drugi put. Čekaj, papirići sa imenima svih koji su se prijavili. Tako je. I ti sada... I ti sad, znači, opet nas 500. Jedni preko drugih? Ne jedni preko drugih, ti ideš, bukvalno to je organizovano. Od stola do stola? Znači, ne od stola do stola, znaš kako imaš ovako poređene stolove i tu su papirići, onako, idu okay, kao zmija recimo papirići i ti prolaziš, šetaš pored tih... A sve okrenuto imena gore, nisu sakrivena. Ne. To, znači ti možda čitaš, znači da, ti... gledaju samo koliko brzo opažaš. Tako je, na primjer, ako sam ja Krasić, onda pod K razumem, nađeš prezime i praviš, vidiš da li si... Odmah sistematizaciju, gledaju kako je, se snalaziš u situaciji. Okay. Da, i ti sad vidiš svoje ime, aha, ako ga vidiš, to znači da si ti prošao u sljedeći krug. Aha, ne uzimaš papir, niše, samo... Ne, samo prođeš i gotovo. A... Ako te nema, nisi prošao taj inicijalni prvi krug gde ti daješ taj CV i ili, to je to. Ili se nisi našao, ili se opet nisi nema. Našao, da. I ja pronađem svoje ime. Upa, sjaj, dobro. Pronađem svoje ime i sad mi koji smo prošli u taj drugi krug, a to je naravno od 500, to ti odmah otpadne 400, mm-hmm, ovaj, oni te skupaju tu prostoriju i onda ti kažu u redu, sljedeći krug će biti recimo za 2 dana, tačno imaš plan i program, kako već to ide, i onda se okrene, pogleda u meni, kaže, i svi u biznis odelima. Jer ono primljeno k znanje, razumiješ. Znaš da sam dugo godina čuvala to je bio puzzle od odela, znaš ono kao, jedan sako, jedna pancuknja, joj, bluza, kupljena, sećam se, kod Kineza u bloku 70, najbolja bluza na kugli zemaljskoj. Ali ti dobiješ ono briefing kako da dođeš bučena. Sve ti daju. Kosa tako, ovo ovako i tako dalje. I ti onda kreneš u taj drugi krug. Mm-hmm. A pazi, ja tad imam već 32 godine, sigurno. Mm, znači, nisam ja mlada. Jasno. Nemam ja 23. I sad, verovatno, imajući to neko iskustvo već, i godine naravno, ti budeš negde malo i onako smireniji, verovatno, i opušteniji. Ali dobro, kapiram da ti u CV-u stoji čime se bavila. Pa stoji, i... ali ja ne znam naš koliko su oni to gledali, nego ja mislim da je, to sam negde davno, u stvari nisam ni davno pročitala, nego čini mi se da je to još sa Fakulteta dramskih umetnosti vučem. Profesorka Tijana Mandić, koja je nama predavala psihologiju filma. Rekla, nije ni bitno. Nije. Ne. Koje, ja sam njeno predavanje obožavala. Urbana legenda. E, sve CV-e, to da, sve spalimo.
Ali živa istina je. Negde sam pročitala da je potrebno 24 sekunde čoveku, tebi, meni, da stekneš prvi utisak o osobi. Da. Znači, to je onaj body language, to je ono, to je taj prvi utisak. I to je u stvari ono što ti prvo vidiš. Mm-hmm. Ne vidiš ti da li si ti sad, ne znam, na fizičar ili na... Ne vidim ja to. Da. Znači, možda po naočarom bih rekla, je, ovo je pametno, znaš kao. Ili možda, ćorom. Da. Ili ćorom, da. Dobro, i? A u tom slučaju dobro, sad. Dobro, dobro, dobro. I? Ali to je taj prvi utisak. Znaš, i ja mislim da su oni gledali dosta body language. Ne mislim, nego znam 100%. To je prvi zato što ti kad radiš na avionu, ti ne upoznaješ te stjordese, ej, ajmo ćemo na kafu, razumeš, nego ti vidiš njih kako ona hoda kroz ili kako on jeste, hoda. Jeste, jeste. Ti u stvari vidiš kao... samo njihov body language, ništa drugo ti u stvari ne vidiš. Kao vojska. Razumeš, kao vojska i to je možda, akcenat je više na tome nego šta ćeš ti da kažeš tog trenutka ili tako dalje. Tako da, ja lepo uđem u taj drugi krug, opet je to su i psihološki testovi i tako dalje, i test znanja, inteligencije i svega, ne. Tu je stvarno ono da kažeš... Dobro, još na stranom jeziku. Sve na stranom jeziku, pisanje opet sastava, naravno, na datu, temu koju ti oni daju, i to otprilike, ajmo sada, 38 minuta, 358 reči. Ali ako napišeš 359, ti si pao. Mm-hmm. A ti pri tome nemaš vremena da brojiš, mislim, hoće da broji ono d ili ne znam ni ja, zarez ili tako dalje, to ti ne brojiš, znaš, onako i sad, i to je dodatni stres. A onda, na primjer, grupni razgovori, da oni vide kako se ti ponašaš u grupi, mm-hmm. da li slušaš, da li prekidaš, da li ne prekidaš, da. Baš imaju onako... Imaju čitav sistem. Imaju čitav sistem koji, vjerovatno, je na svetskom nivou, kako da ti objasnim... Procedure neke, jeste, da. I uglavnom, opet taj jedan krug, pa opet drugi krug i tako dalje, ja ti prođem sve te krugove. Uh-huh. I onda je posljednji krug bio intervju. Mene su da prate ti intervju. Sa kim? Intervju bude uglavnom sa nekim koji je na nekoj višoj poziciji u kompaniji. Uh-huh. Ti ne znaš sa kim, ko ti intervjuše. Dobro, sad znaš da je koje... Da, ja, meni je bila konkretno jedna žena iz Australije. Uh-huh. I hoću da ti kažem da tog trenutka, dakle, ja prođem, to je bio neki vikend kad sam ja prolazila sve te krugove, znači ja paralelno radim u agenciji. Uh-huh. I ovo je meni sporedno, znaš, kao... Ali me podsjeća na ono što si pričala... Da. Vidiš kako, pa vjerojatno te neke sporedne stvari imena u životu. Pa ne, zato što nemaš opterećenje, tako to je, svi nemaš... radimo. Mi, mislim, to sam primetio ja i kod sebe. Kada nisam opterećen, onda neke stvari... koje prođu usputno, ali prođu savršeno dobro, zato što nisi opterećen uspehom ili neuspehom. Tako je. Nego radiš, ovo završavaš, radiš, završavaš. Tako je. I onda, ništa. Razgovarala si s njom, Australijanka ta? Da, ali hoću da ti kažem da sam ja razgovarala tek posle godinu dana. Zato što je udarila ta kriza. Dakle, svi ti krugovi su bili 2008. godine. Ja. I sve vreme oni kažu te... Znači, kad se sve to završilo, svi ti krugovi, oni su meni rekli... Ne meni, pardon, nego nama su rekli intervju, sad ovaj posljednji, znači to je taj najviši nivo, intervju će se desiti, ali ne znamo kada. Javit ćemo. Dakle, od decembra 2008. do septembra, oktobra 2009. Pa to, Malten. Taman zbog agencije, da daš otkaz. Odnosno... To je za dobijem otkaz. Da dobiješ otkaz, da. Znači, godinu dana Maltene sam ja čekala na taj intervju. Pri tome moj drugi iz Abu Dhabija viče, ajde zovi ih, dovi. Ja kao, ma neću da ih zovem, čovječ, ako će da me zovu, zvaće mi i gotovo. Znaš, kao ti ne znaš, ti imaš status quo. Ali zašto bi ja njih zvala? Ja radim. Dobro, tako je. I? Do avgusta 2009. kad sam dobila otkaz, naravno, i to je kao, to je taj šok. Ja. Da li misliš da se ja tog trenutka negde sećam da sam ja konkurisala za... Naravno. Ne, to te kao ono isparilo iz mog mozga totalno, ono otišlo tamo negde, nemam blage veze. I ja odem, pošto je to za mene stvarno bio šok kad sam dobila otkaz. Jeziv je šok, to je za mene bilo veći šok nego kad sam pala na FDU. Ove, vjerovatno, znaš, ono i starija si i to sve. I kao, šta ćeš sad? Nemaš posao, nemaš svoje pare, nemaš ono. Mm-hmm. Ja odlučim da se resetujem, tako što ću da odem na Hvar. Meni je tamo tetka imala kuću na Hvaru i mi smo godinama letovali tamo na Jelsi. I ja odem da se resetujem, zovem tetku, pitam ja mogu da odem, nema niko kući, nema, idi. I odem ti tamo. Meni je bilo divno. Znači, radila sam ništa. Bukvalno ništa.
Ali naravno, đavo ne leži ono kao braže, ne braže, da braže, da. Malo na plaži, znaš, sa nekim, i tu bili neki Holanđani, pa bila neka naša žena koja ceo život živi u Švajcarskoj i tako dalje, i mi na plaži. Oni vide ja sama, oni sami, znaš, i tu kreneš neku priču. Mm-hmm. Ja otišla još u julu na more, došla u avgustu, potpisala otkaz i tako dalje, završila tu priču neku i vratila se, odmah taj dan se vratim ja uveče za Hvar. Mm-hmm. No da, i tamo na plaži upoznam jednu ženu, koja radi u Movenpik hotelima, ona je neki, baš, sam, da, ono, baš menadžer neki, tih imaš mali milion hotela po svetu. I u toj nekoj priči ona kao, kao ti govoriš nemački, ja kao, pa da, ono, kao govorim, kao počeš da, ćeš da radiš, kao eto, dolaze Nemci ovde za vreme kao zime, pa idu na pešačenja, da li bi ti htela da vodiš te ture, znaš, ono, Nemci dođu, to su ovi stariji ljudi koji ne plivaju i tako. Ja kao, pa što da ne, kao, šta me košta, ono, mislim, živim u hotelu, da bi živjela u hotelu. A, u Hrvatskoj? U Hrvatskoj, da, na Hvaru. Ja kažem, ako hoćeš, što da ne. Međutim, naravno, desi se da moja mama tada padne, polomi nogu i ja kao dobro dete vraćam se za Beograd. To je bio oktobar, kraj oktobra, početak novembra i ja kažem kod njoj, izvini, ne mogu sada trenutno, mogu kad izlečim mamu, jel? Mm-hmm. Ne izlečiš mamu. Nego šta se desi je da stiže poziv iz Dubaja. Kao intervju, dobro. U redu, odem na taj intervju. Prođem. U Dubaji? Ne, u Beogradu, U Beogradu prođem taj intervju, baš je onako bilo, ono, ona te seče, mm-hmm. prosto želi da vidi tvoju reakciju, mm-hmm. znaš, mm-hmm. baš onako su u dobrom treningu, ali ja već imam neko iskustvo iz agencije, znaš, i onda, pa ono, ba, samo što nisam rekla, šta radiš, kako vodiš razgovor sa mnom, kao, nemoj, molim te, nemam 20, imam 30 plus na godinu, a stvarno je tako vodila razgovor. Tako. I ništa ona tebi ne kaže. Ti izađeš, to traje. To traje dok ti ona... ne kaže stop. Ne kaže čao. Da, pokaže ti na vrata i odeš. I ja se vratim tu, mu nije prošlo, ne znam da li je prošlo nedelju dana, dve nedelje, poziv iz Dubaja. Ne, izvini, lažem te. Dođe moja tetka iz Nemačke i ja kukam tetki kako nemam posao. Uh-huh. I ja kažem ako tetki, daj bre, da odem i u tu Nemačku, naš možeš da ostaneš tu mjesec, pa daj nešto da radim i tamo, ono, ako može, ovo, ono. Daj da odem u tu Nemačku, pa nešto ću da nađem, nešto ću da probam, barem tamo, da vidim, znaš, ono, nešto, ona kao, ajde, ovo, ono. U ja to odem tada, jer Srbiju kupim kartu. Uh-huh. Kupim kartu, dođemo kući, lije kiša u Beogradu, sećam se, mi u predsoblju stojimo, meni zvoni telefon. Ja otvorim to, vidim ovo liki broj na telefonu, izgleda ovo liki broj, kao šta je ovo. Znači, javljam se, Dubaj na vezi, primljena si. Ja kao, molim, pri tome, znaš, Nemačka, da, Dubaj. Ali kupila sam kartu za Nemačku, to je u drugom smeru, a? Naravno, kao i svaka ženska, tog trenutka spuštam slušalicu i tako dalje, mislim, završio se taj razgovor i ja krenem da plačem. Kao, mama, šta da radim? Kao, ono, Dubaj, Nemačka, ovo, znači, mi u šoku, totalno, mama, kao, koja, kakav crni Dubaj posle godinu dana, mislim, ono, kod se toga setio. Ti si zatvorila tu priču. Ma kakvi, ono, znači, to ni na kraj pameti, ono, idemo u Nemačku, razumeš? Ideš tamo, ono, da budiš gastarbajter. Ali šta su oni tebi rekli, šta podrazumeva taj rad u Dubaju, kao stjordesa? Gde živiš ti? Ti nemaš pojma. Znači, a ništa to ne znaš. Ti iz Beograda nemaš pojma šta će da se tebi desi kad dođeš u Dubaj. Ti ovdje naravno radiš neki medical check-up kao medicinski resim. Dobro, da to uradi. Je priprema. Priprema jeste da oni vide da si ti zdrava. I onda te pozovu, kad ti to sve njima daš, vidiš da oni vide da si ti zdrava. Oni su tako mene zvali i rekli mi u redu. Znači kako razgovaraju? 5. januar ili 19. januar? Kad želiš da dođeš? Ja kao, ha? A to je za 5 dana, kao ono, ne mogu, znaš, kao ono. Mislim, pazi, ja kao, pa 5. januar, kako ne, kako sada 5. januar kad je nama Božić, razumeš, 7. A kako 19. kad je meni slava 20. To znači da neću biti sa gostima. Jao. Znaš kao, izaberi. Da. Ja sam odabrala 19. januar. Znaš kao, to je bliže slavi, pa da što duže budem. Dobro. I ti odeš tamo, sve ti organizuju, oni ti plate put, normalno, mislim, prosto te dovedu. Uh-huh. Dovedu te u Dubaj, imaš smeštaj, i ti... Počinješ... Dobila stan?
Dobiješ stan koji možeš tog trenutka da deliš sa jednom ili dve osobe. Ako sam, ja sam žensko, znači ja delim to sa... Stjordesom, ne, koleginicom? Tako je, koleginicom, da, koja može da bude iz bilo koje zemlje iz koje ti hoćeš. Jasno, okej. Znači, to je potpuno nebitno. Ja sam delila stan sa jednom devojkom iz Australije, koja je već tu bila jedno vreme, ona je letela i tako dalje. Imale smo jedan divan odnos. Ona je bila malo starija od mene i bila je divna. Jer ti moraš i to da shvatiš da kad ti odeš tamo i onda te stave da živiš sa nekim, ta osoba može da bude party osoba. Ta osoba može da partija do 5 ujutru, a ti treba da letiš. Da. Razumiješ? I bilo je toga, bilo je tih problema, da tako kažem, gde ljudi jednostavno imaju probleme. Da ti tvoj cimer bude jako obučan, da ne poštuje tvoje vreme za odmor, da ne poštuje tvoje vreme. Razumeš, bilo je raznih slučajeva. Tu onda dođemo do te multikulturalnosti isto, jer mi iz Srbije smo ovakvi, onda je neko iz Azije onakav, neko iz svako ima svoje, da, Afrike da. Je onakav, svako ima svoje, znaš, i ti sad treba da prihvatiš te različite ukuse, mirise i sve, da se prilagodiš, da nađete negde zajednički jezik, jer to zna da bude baš onako teško. Da, i ako nisi fleksibilan, onda to može da ode... I ako, znaš, a ti pri tome, recimo, ja imam 32 godine, a recimo, zamisli da ona ima 22. Ona dođe iz noćnog života... Ko nova, da, kao, da. Kao, razumeš, i dalje nastavi da partija po stanu, a recimo, ja treba da spavam, da idem na let u 3 ujutru. Da. Ili u 4 ujutru, pri tome treba da se odmoriš, a let traje, lupam ti sada, 15 sati i tako dalje. Znači, nije ono da ću ja da letim samo dva sata i tako dalje. Jasno. Ja sam imala sreću da sam sa njom živela, posle nje, pošto ona je godinu dana bila sa mnom i onda se ona dala je otkaz, vratila se za Australiju. Onda sam imala jednu našu devojku, isto je divno bila, Bojana, i ona je bila stvarno onako baš super devojka, ono, dobro smo se slagale. Ali onda sam i ja prestala da letim, vrlo brzo posle toga, tako da sam imala, da kažem, sreću sa mojim cimerkama, sa te dve cimerke. I ništa, ti kad dođeš u Dubaj, ti budeš na nekom šestonedeljnom programu, jer ti prosto ništa ne znaš. Ti dobiješ neke knjige da se kao malo spremiš za to nešto, jer ti, pobogu, to je totalno jedan drugi jezik. To moraš da razumeš. To nije engleski jezik koji ti i ja koristim u svakodnevnom govoru. Jer ti ne znaš, ja ni na srpskom ne znam kako se kažu delovi aviona. Mm-hmm. Da li me razumeš? Mm-hmm. Ili signalizacije. To je stručni sada jezik... Ja sam se spremila, znaš, ja sam ono kao klasičan štreber, te knjige pročitala pre nego što sam otišla tamo, jer ja ne bih znala pola stvari, ne razumeš, prosto neke delove aviona ne razumem na srpskom, a kamoli na engleskom, znaš. I onda ti kreneš, imaš trening, i medicinski trening, i servis trening, i prosto avijacijski trening. Znači, gde se to odvija? To se sve odvija u Dubaju, oni imaju svoj trening koledž. Dakle, kao škola, razumeš, gde ti dođeš i učiš. I to je jedan šestonedeljni... Kurs kao... Koji je toliko intenzivan da ti ne znaš gde se nalaziš. Znači, ti stvarno ne znaš, ti ne znaš prvo gde udaraš. Baš je drill. Znači, jezik drill. Da. I to je ono, govorimo, ali toliko, to je takav jedan drill. Nema kašnjenja, nema ono doći ću za 15 sekundi da... Ne, to dobijaš odmah ono... Opomenu. Da, ono, kao absent. Nisi došao odmah i odmah kod menadžera. Aha. Zašto, šta, gde, kad, kako. Tako da je to jedan drill. Imaš kako moraš da dođeš, kakva ti je frizura, sve ti je napisano crno na belo. A to sama vodiš računa o tome? Tako nije je, da imate nekog... Imaš grooming department, znači, osobe koje dođu i gledaju ti zanokticu. Mm-hmm. Bukvalno ti gledaju zanokticu, gledaju ti da li je šminka jaka, prejaka, premalo, da li je... Znači sama se šminkaš, a oni to samo nadgledaju. Tako je, da li ti je lak za nokte u skladu sa standardima koji propisuje ta kompanija. Ne možeš da biraš, sad ja da stavim pink. Jasno. Nema narukvice, nema lančići, nema minđuše, mogu da budu određene veličine. Sve je propisano crno na belo, sve. Okvir za naočare u RAM, ako ti nosiš naočare, to mora da bude tačno određene boje.
Ne i možeš oblika. Da biraš da, da. Kako ne može ti da bude hoćeš. Šik nešto, tako ne je, nego može. Svedeno, da. Ne, ne možeš da biraš šta je šik, znači to nema sočiva u boji, mislim. Jasno, jednostavno... nisi došao da se modiraš, nisi nego došao da radiš da se... posao što je... Tako je, nisi došao da se modiraš, nego si došao tu prosto da reprezentuješ jednu veliku aviokompaniju, za koju ja stvarno smatram da je velika i da je jako dobra. E kako je izgledao, nećemo se udaljiti od toga, ali kako je izgledao, je li bio šok uopšte dolazak u Dubaj? Kažeš, kako nisi... da ne? Dok, bio mi je, prvo ti drila... ideš u zemlju kažem... gde nemaš tetku, teču, strica, strinu, da. Znaš mog šuraka koji živi tamo nemaš negde u Batlankirhemu, da, razumeš, da, da, da. Selo neko tamo, ne znam ja. Nemaš N-I-K-O-G-A. I ideš... Pazi, ja do tada sam putovala, ali su ta putovanja uglavnom bila Evropa. Išla sam pre toga za Kanadu, bila sam jedan period tamo, misleći možda će moj život da i krene ka toj nekoj strani sveta, međutim, meni se taj život tamo nije dopao, nije bio tog trenutka u mojim godinama za mene, ja sam digla ruke od toga, vratila se. I onda odjednom ideš u arapsku zemlju. A ne znaš ništa o njoj. Koliko god da ti čitaš, ti ne znaš ništa o tome. Da. Ti sad misliš Arapi, ne znam, nija i tako dalje. I kad sam došla tamo, to je drill jedan u koji te zaista ubace. Ne smeš ovo, ne smeš ono. Ne smeš ovo, ne smeš ono. Kažu ti. Čekaj, ali je to drill, ne zaboravi, ali je to drill koji ti kažu, sad ne pričamo o stjuardesama. Ne, nego ti... Znači, o pravima žena kao tamo. Ili kao pravima stranaca, ili kao način ponašanja svih. Način ponašanja, prvenstveno, kao šta smiješ, šta ne smiješ. Kao ti kao žena ili bilo ko? Bilo ko, kogod da dođe kogod tamo, dođe u tako je. Jer tamo je 3% su domaći, 97% su stranci. Da, to sam čula, da. I onda, na primjer, meni se desilo da, ja sam otišla u januaru, a čini mi se da je bio septembar kad sam došla prvi put u Beograd. Znači, ti ne možeš 7 mjeseci, čini mi se da napuštaš zemlju. Uh-huh. Već sam ja počela da letim tada. Uh-huh. Ja sam došla u januaru, ja sam krajem marta počela da letim. Imala sam godišnji odmor, recimo u septembru, septembar je bio, znam, ali bilo je ono divno vreme, toplo. Uh-huh. I ja dođem ovde, sećam se, i imala sam neku letnju haljinu, bilo toplo kao sada, znaš. I, oj, izvini, molim te opet. I ona je bila bez bretela, samo ovako do ovde isečeno, razumeš me, i izlazim sa mamom, idemo negde, uopšte nisam mogla da setim gde, i izlazimo iz zgrade i ja uzimam maramu. Da pokriješ ramena? I ja prebacujem tu istu maramu preko ramena, razumeš, i moja majka koja me gleda i kaže, sine, šta radiš? I ja kao, mama, gola ramena. Da, znaš kao, gola ramena, da. Ja sam se za tih 7 mjeseci totalno ubacila u to kao gola ramena, ne može... Ajmo da se pokrijemo. Vidi, sada može sve tamo. Može i kratko i kako god hoćeš. Razumeš, da. Se i Dubaj dosta promenio. Ali ja iz nekog poštovanja prema toj kulturi i prema tim ljudima koji tamo žive, mislim na starosedelce, ja nosim i dan danas maram. Ja sam došla kod tebe i imam maram. To je ono zašto sam te pitala, ima li smisla ovako ili moram da se pokrijem i tako dalje. Nisam ja sada ono što se kaže luda ili ne znam da mi je ispred mozak, ali ja jednostavno nikada ispred verovatno lokalnog muškarca ili žene ne bih stala u miniću i jer da, prosto ako on stoji da u tom čikaš, diždašu, a ona stoji u toj abaji, ja ne mogu da, ja se osjećam nelagodno, da. Razumeš? Da. Mislim i to mi je... To mi onako, uvijek imam taj neki respekt prema tim ljudima. Tako da ti dobiješ taj neki drill, oni tebi kažu ne smeš ovo, ne smeš da živiš sa dečkom tada, ne smeš ovako, ako imaš dečka ili tako dalje. Mi smo svi živjeli u zgradi koja je imala obezbeđenje. Dakle, ti si mogao da dođeš kod mene i da ostaneš do 1 sat posle ponoći. I posle toga moraš da odeš. Da napustiš objekat. Tako je, da napustiš objekat. To je bio u stvari kao... Zatvor. Pa, niste da kažem zatvor. Ja sam kažem hotel za... Ne, odnosno, da. Ma bilo je okej, okay, znaš. Dobro, meni niko ne dolazi generalno. Da, ne kažem da je bilo loše, nego samo prosto da. To je... Prosto je tako. Da. Znaš, neka vrsta i kontrole i tako dalje. Kao studenjak neki, ono. Kao studenjak, da. Samo striktno. I sad dođu ti prijatelji, znaš. Svi oni mogu da ostanu do 1, ne sad tu nekad...
na Kvarnjaka se negdje... Tako je, ajde, da ne pričamo o tome. Bilo je naravno i toga. Toga ima svuda, da se razumije. A naravno, da. I to je potpuno okej. Ovaj, i ništa, onda ti kao kreneš da radiš kao stjordesa, je sad, znaš, meni je tu dosta pomoglo iskustvo koje sam imala odavde sa tog posla i prosto imaš i neke godine iza sebe sam već imala. Ja sam tačno znala kad meni neko uđe u avion od putnika, a mi da se razumemo, ne govorimo o avionima koji imaju 20 putnika ili 100 putnika. Ne govorimo o avionima koji imaju po 400 duša u avionu. Preko okijanski, to su oni veliki. Da, to su veliki avioni. 100 ljudi, 100 ćudi. Znaš, to su ljudi koji ili im je to prvi let za neku sledeću destinaciju, ili im je to treća konekcija. Sad, ako je nekome treća konekcija, taj putuje već 20 sati, možeš misliti koliko je on odmoran i srećan, što grize. Mene vidi. Ujeda. Ne do ti, Bog, da mu staneš na žulj, razumeš? Da. Njemu sve smeta. A sve mu smeta. Ako je avion uzan, ako je avion širok, ako sedi do prozora, ako ne sedi do prozora, ako sedi u sredini, zašto sedi u sredini, ako duva klima, ako ne duva klima, ako je ovako, ako je, ako je hladno, ako je toplo. A pri tome da je on jedan jedini ajde. Da, nego svaki drugi ovaj žedan, ovaj hoće viski, znaš, ovaj hoće ovo, ovaj hoće ono. To sve na zemlji, znaš, oni očekuju to ti sad kao sve u sekundi mi daj. Oma, da, da, da. Odmah ti daj, a on ne zna da mi treba 5 minuta da odem tamo do kuhinji da ti to donesem, otprilike, znaš. Tako da je, ali ja sam tu imala jednog stvarno dobrog iskustva, sam odmah znala čim meni neko uđe na avion. Pročitaš ga? Kao knjigu. I to sam uvek znala, ono kao, ovo neću da kažem ni dobar dan, znaš, kao ono, bežiš kao đavo od krsta, ili s ovim mogu da iskomuniciram, s ovim mogu da budem fleksibilna, ovaj će da razume ako nema. Znaš kako, to ti ono zlatno pravilo u avionu je, kako nemate piletin? Znaš, ej, diskoristim, znaš kako kažem, e, sada ja bih diskoristim ovu priliku pa da kažem ljudima kada rezerviš u karte da uvek rezerviš u prvi red, drugi red, treći red, a ne da rezerviš u 55. red, jer u 55. redu teško da će da ostane bilo koje piletine, razumiješ? Ali više toga ni nema, zato što ne znam kako... Ali, a znaš, oni misle da se to pravi te sekunde u avionu, da, da, znaš, da, da, to da. Ti je to tako, kako nemaš 100 komada piletine, kako nemaš 100 komada teletine, kako nemaš 100 komada špageta, pa nemaš, zato što se pravi jedna analiza leta, razumeš? Da se ne baca količina. Tako je, ako oni shvate da na ovom letu od tačke A do tačke B ima više Azijata, oni će da stave noodles, one da, špagete, da, da, razumeš? Da, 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 da. One azijske špagete. Verovatnoća, ne? Verovatnoća. E sad ti objasni njemu da ja nemam tu piletinu, razumeš? Da. Jednom putniku sam rekla, sećam se, noćnja. Inače sam danski tip, znaš što bi se reklo. Noću ne funkcionišem baš dobro. Ja spavam noću i volim da legnem rano, a volim da ustanem isto rano. I ti noćni letovi su za mene bili pakao. Ja sam mrzela ceo svet. Znači sve mrzim. Od sebe same do tog nekog putnika. Dok se negde malo možda čak i ne zagrem. Znaš, kad se zagrem, ali taj početak kad ti treba u 3 ujutru da letiš ili u 4 ujutru, razumeš, to je ta ti je pažnja najmanja. Imala sam te neke teške letove gdje su prosto ljudi zahtevni, a ti si iscrpljen od noćnog leta celog i onda je bilo u fazonu kako nemaš piletinu, znaš, chicken wings, on je tako rekao, sećam se toga kao krilca, nemaš krilca, ja onako besno njemu kažem, pa nemamo chicken wings, ali imamo i dalje kao krila od aviona, kao, znaš, i dalje letimo, pa budi srećan u prilike u fazonu što i dalje letimo, znaš, kao... Mislim, šta, kao, nećeš crći ako nemaš piletinu, ali i dalje leti avion, kao, znaš. Da. Tako da, bilo je tih raznoraznih iskustava. A reci mi, i kad si prestala da radiš? Pa prestala sam da radim, moja karijera se završila ovim padom, znaš, na avionu. Ja sam pala, u stvari, i slučajno, mislim. Nisam, u avionu? U avionu, da, vraćala se sa jednog leta i pala sam na... Znaš, ono sedište gdje sede stjordese, ono se automatski diže kad ustaneš, kao u bioskopu. Da. Čiti, moje je bilo zaglavljeno u jednom trenutku i ja sam nešto koleginici htjela da pomognem.
videla sam da su vrata od toaleta koja su bila ispred mene bila otključena, a ti kad slećeš ta vrata mora da budu zatvorena zbog pritiska, zbog prosto udara i sile koja se desi prilikom sletanja. Ja kao vidim da ta vrata nisu zatvorena, ja ih zatvorim i u toj brzini kako sam se vraćala na svoje sedište, to sedište ima metal na prednjem delu sedišta. Naravno, to sedište se digne i ja kičom sedem na taj metal i to je bio kraj moje karijere. Dakle, više nisam... Mislim, bila sam na poštedi nekih mjesec dana jer ja fizički nisam mogla da ustanem uopšte. Ja sam se tu stvarno polomila, slomila sam rebra. A umeđu vremenu, sam ja upoznala mog muža. A ste se upoznali na letu? Upoznali smo, da, znaš kako ono, kad hoće da budem romantična, ja kažem kao da, upoznali smo se na Mauricius. Da. Mislim da se razumimo. Na sletanju i uzletanju. E, što je najveći crnjak, to ja volim da kažem, zato što ja sam matora koka kao stjordesa bila, znaš. Da. I onda ovi klinci, kada dođu na taj avion, oni hvataju krivine. Ovi mlađani još više sad hvataju krivine u smislu. Govoriš o stjordima. Da, stjordesa. Znaš, ti odradiš servis na tom određenom letu, koliko taj let traje. Servis je uvijek prilagođen dužini leta. Da. Ako je dugačak let, imaš nekoliko servisa. Ako je kratak let, jedan je servis i to je to. A ti kad imaš te duže letove, onda, znaš, ti završiš servis i ti možeš da sedneš tog trenutka. Međutim, a kad putnik pritisne onaj dugme da te pozove, jeste call bell, da ga kažemo na srpskom, ti moraš da ideš da vidiš šta te putnik hoće. Da. I tako, znaš, ja sednem i onda call bell, ja odem. Pa ponovo kogel, ja odem, a Persida nikako da ode, razumeš? Pa ajde Persido i ti malo, ajde Mohamed i ti malo, ne, on da. Kao, znaš, i onda volela sam uvijek te koji jedu po 2 sata. Aha. Pita me koliko sam, doduši ja tu avijensku hranu nikad nisam jela kad sam letala jer jednostavno nemam vremena, ali ja vodu nisam pila maltene na avionu, znači nemaš vremena. Da. I onda ja shvatim, a oni su to uvijek, ovi šefovi na avionu su to uvijek ohrabrljivali da ti odeš u flight deck, odnosno u kokpit, da odeš tu pilotsku kabinu, jeste, da ti odeš, jer vi se faktički ne znate. Znaš, ti kad dođeš na neki let... Uvijek je promjena ekipe, da. Ti imaš 15.000, 20.000 steward i stewardesa, ti ćeš redko kad leteti sa istom osobom, razumiš? Da, uvijek se mešaju špilovi, da. A ti se upoznaš sa tom posadom sat, dva pred let. Aha. I sad zamisli ja u uniformi, ti recimo u uniformi, razumeš? I sad mi sletimo na tu neku destinaciju i ti sad obučeš tu košulju i ja obučem ovu haljinu. Ne prepoznati se. Nemam blage veze, košulju pored tebe, ne bi rekla ništa. Tako je, i onda, na primjer, a ti si me zapamtio sa leta i ti bi se možda ukrenuo prema meni i rekao kao, e, zdravo, ja bi bila kao, šta je ovo? Ovo poludeo mi se javlja, razumeš? Ne prepoznajem se. Jednostavno jasno. Se ne prepoznajem. Razumem. I ti imaš isto tako i piloti. Oni kada lete, oni nas ne znaju. A nas je pri tome 20 u kabini. Da. Mi smo njima svi isti. Sa kapom, sa uniformom. To nema razlike, razumeš? Da. Mi smo kao ono... Svako radi svoj posao, samo čeka da završi i da... Da. I onda su oni uvijek uhrabrili kao idi da ih upoznaš, idi da ti vide facu, znaš, idi da te vide jer to... Ako zatreba, ne daj Bože. Za ne daj Bože da i se opet nešto zna. Ja potpuno razumem, mislim, sad ja kao to znam iz filmova. Znaš kao, znam iz filmova, pa oni se znaju, pa oni pomažu. Ma to se samo na filmu samo znaju, na filmu razumiš? Se znaju, znam, ne, razumem. Pa znaš koliko puta ti se desi ali upravo to, ako bi zatrebalo, uvek onda možeš lakše da prebrodiš neku situaciju ako poznaješ nekoga. Tako ne je. Mora dobro da se zna, ali dovoljno da može se... Pa da znaš ime tog čoveka, razumeš? Tako znači, koliko puta mi se desilo, letim, ono, koleginica u drugom redu, ja kao... Da. Znači, ono kao, ne, a to je zabranjeno, kao ne možeš ps, ne možeš ovo, ne možeš ono. I ti kao, okreni se da ti vidim pločicu, znaš, sa ime. Pa ne možeš, kako možeš, bre, za 10 minuta da zapamtiš 30 imena, ne možeš. Pogotovo na ovim velikim avionima. I ti uđeš u... I ja kažem, i sad ja shvatim, znaš što sam ja shvatila? Bogu hvala, imala pamet tada i onda shvatim, ja čekaj bre, ovi mali klinci, oni svi bre jedu tu nešto kao po pola sata, odmaraju svi od noge, a ja jedina idem i špartam po kabinu. Idem ja lepo u pilotsku kabinu. Ja samo kažem, reko, odoh ja da kod pilota, znaš, kao, ja to tako kažem. Da. Jer znaš zašto? Ti kad odeš tu, retko kad je taj menadžer na avionu, ajde da tako nazovemo, neko ko je šef te kabine, retko kad zove da kaže, e, vrati se. E ti onda imaš svojih 15 minuta odmora. Da. Vidi, nekad su oni jako pričljivi, nekad su ćutali kao zaliveni, nekad ti je ono, pozonuš,
zašto sam došla ovde, kao, a ti hoćeš da pričaš nešto? Da, da, da. Nekad da, da. Oni neće da zucnu, jer i njih ima mali milioni, njih ima različitih ćudi. I to je bio jedini, pazi, do tada sam išla na svaki let koji sam mogla da odem u ove pilotsku kabinu. E, na tom letu gde sam upoznala muža, to je bio jedini let gde nisam otišla. Aha. Zato što su oni imali, to se nešto zove control dress, znači oni imaju prava da se odmore, to znači da jedan pilot može da dremne, dok drugi vozi i obavlja svoje dužnosti i tako dalje, a ti onda ne ulaziš u flyback jer jednostavno nećeš da ih uznemiravaš. E sad, ta romantika, to je bio let za Mauricius i pošto smo mi bili u jednom resortu, nekih 2-3 dana, ne mogu da se setim. Aha, to je do sledećeg leta. Da. Jeste, zato što sada to više nije tako. Sada odeš, ostaneš malo i vraćaš, se razumeš? Napuni se gorivom i... Ma da, od maltene odmah se vraćaš. E, na tom jednom letu za Mauricius ja sam njega upoznala. Ništa ono da kažeš, ja nisam pala na sad, znaš ono. Ma dobro, ne, da, nešto, ne, ništa, znači bio je potpuno normalan čovjek, pričali smo. A što je najveći crnjak u stvari, nas troje smo bili taj kapetan, tog trenutka moj muž i ja, smo bili najstariji članovi posade. I ti se nekako grupišeš, znaš, ovi klinci da, se da, grupišu da, i prave, da, da, da. Ajmo da skačemo u vodu, a mi ono, srednji godina tada kao, ajde ovi na ležaljku, pa ćemo mi po kaficu, znaš. Opušteno, nekako da, opušteno, da, da, znaš. Da, i onda smo mi bili prosto zajedno u tom nekom rezortu i tu je krenula neka priča, spika i to da. Sve i tako smo se upoznali. Da. Ono. To jest, tu smo se upoznali, ništa, vratili smo se za Dubaj, on čovjek svojim putem, ja čovjek svojim putem i nikakav telefon, ništa, znaš, ja sam mislila, Bože, i ovaj me neće, znaš, kao ono. Ali opet se ukrstili putevi. Ja. Ukrstili se putevi tako što ja nisam znala da ti možeš da pošiljaš e-mail, samo što imaš moj, ne moraš da imaš moje ime i prezime, možeš da imaš moj broj, staff broj. Znači svako od nas ima određeni broj kad dođe tamo, da. Ono. I ti možeš da pošiljaš e-mail i on je to uradio, u stvari. On je meni poslao e-mail i onda, naravno kad sam videla taj e-mail, ja sam drhtala kao prut, ono. Ja se uplašila, znači ne možda, ja kao šta ovaj oči, kao. Znaš, ja pošto nisam skontala ono kao... A, da i on. Ma da. A pošto on nije Srbin, znaš, a ja sam, znaš, te ono, naši Srbi su nekako, mi smo malo... pa ne znam koju bih reč rekla, mi smo onako malo energični, ne energični, nego mi smo onako otvoreni, kao, mi smo odmah kao, tuf, znaš, ajde, direktni. To svi kao. E, on je Finac, znaš, on je baš Fin, on je Fin. Finske, da. Fin i to je onda na drugi način nekako, znaš. To je drugačiji pristup. Aha. Takav pristup da ja uopšte ne kapiram da se ja njemu dopadam. Aha, aha. Pa jedno debelih meseci po do dva. Pa misli, sad će neko reći ova je glupa, a možda i jesam glupa. Ja mislim, on drugima kola, možda me vozika malo tu, znaš, po Dubaju, pošto ja tad nisam vozila. Da. Nisam imala automobil. Ma on će mene da vozi, znaš, kao. Mi ćemo malo da se vozikamo po Dubaju, dobro, dok ja nisam otišla na jedan let. Gde sam shvatila da čovek ulazi kao putnik na moj let. Kao, ju, šta će on ovde? Kao, znaš, on imao neke slobodne dane i on video da ja letim. Ove, i on se jednostavno čovek kupi sebi kartu i došao na moj let. Da. I to je bilo ono kao, ju, ja se ovom dopadam. Kao, da, da. A pa dobro. I tako je tako neko krenulo, znaš. Da. Ali dobro, slušaj, da ne zameriš, nećemo da ulazimo sad u sitne ove detalje. Ne. Život je krenuo dalje. Ti kažeš da si prestala da radiš. Uh-huh. Prestala si da radiš. Pa ja sam prestala da radim to kad sam pala, a to je, ja sam se već i udala umeđu vremenu. Uh-huh. I, i ja sam jednostavno ostala trudna. Dobro. I nisam se posle toga nikada više vratila na taj posao. Kao stewardesa. Nisi imala poziv? Ne, ti imaš određeni limit da se vratiš na posao posle trudnoće. Dakle, u okviru, tada je bilo, barem kad sam ja trebalo da se vratim, je u okviru od 145 dana ti moraš da se vratiš na posao. Od porođaja? Od porođaja. Tako je. Znači, ti se porodiš i oni mogu da te zovu u okviru tih 145 dana. Mm-hmm. Međutim, s obzirom da sam imala bebu i da to sve, znaš sam kako to ide, jednostavno taj poziv se odese sa tim letovima, sa tom brzinom letenja, sa činjenicom da ja ne bih mogla ni da se posvetim tom detetu i tako dalje, ja prosto nisam se vraćala tom poslu. Nikada. Jednostavno. I to je meni bilo potpuno okej. Okay. Ja prvo nisam ni želala.
ovo što si rekla je jasno, jer kako ćeš se posvetiti detetu, posebno majka, kako da se ne posvetiš detetu? Da, naravno. Po meni, mislim da je to prioritet. Bitno. Tako je. Da. I hvala Bogu da i on radi, pa onda verovatno ste i mogli da napravite zajednički taj, tu odluku i tu Absolutno, kalkulaciju. Absolutno, odluka je bila i moja i njegova, da. Tako. Ali, ono što sam ti rekao, a mislim da bi isto mnogi interesovalo, kako bi ti definisala taj život? Evo sad si u iz porodičnog ugla. Da. Znači živiš, koliko dugo živiš u Dubaju? Znači, pa skoro 15 godina, da. Kako bi ti definisala život tamo? Odnosno, znaš, da li, ok, međunarodni brak ti je, jel tako? On da, je jeste. Finac, ali eto, zajedničko vam je što živite u Dubaju i to sve. Kako, da li je to nešto što, šta je to što je dobro, šta to što nije, da li me razumeš? Da, pa znaš kako, Dubaj se dosta promenio zadnjih 15 godina. Normalno za tebe da koja nije, živiš za mene tamo. Koja živim ja tamo. Nikad nisam bio, meni da. Je sigurno... I, da. Ali ja ne znam, mogu na prste jedne ruke da izbrojim ljudi kojima se nek... Barem ove ljudi koje ja znam, ne govorim sad generalno ovako. Kojima se Dubaj nije dopao. Da. Znaš. Ali ovaj, ja živim jednim potpuno normalnim životom tamo. Dakle, mene, mi živimo čvrsto sa obe noge na zemlji. Dakle, nije nas podigao taj život... svega i svačega. Jer ti u Dubaju imaš sve. Bukvalno imaš sve. Ovaj, i mi se trudimo, pa ne znam i da li se trudimo, nego jednostavno živimo život kao što bi možda živjeli u Srbiji ili u Finskoj. Dakle, radimo sve iste stvari koje bismo radili i ovde, s tim što je tamo to možda više, kako da kažem, ljudi misle da je to glamuroznije. I jeste glamuroznije. I ti u Dubaju, koliko god, na primjer, da imaš, uvek ćeš imati nekoga koji ima više nego ti. Mm-hmm. To su prosto ljudi koji su bogati. Nisu svi bogati. Ne govorimo o svim ljudima, ali ti koji imaju, ti uvek misliš, je, ovo je to, dođe neko koji je milijarder, milioner, gzilioner, ne znam ti nija. Stvari u tome kako se ti postaviš. Mm-hmm. Znaš, ja, na primjer, i decu učim da je, da nije normalno. Moja deca, na primjer, nemaju mobilne telefone, jer im i ne trebaju. Nemaju satiće, nemaju i tako dalje. To je zato što je nama život takav tamo da nama ne treba to. Mm-hmm. Jer ako i treba negde da ih vozim, ja ih vozim. Ako treba negde da ih vodim, ja ih vodim ili suprug i tako dalje. Trudimo se da, to mi je uvijek fascinantno da kad odem negde, bilo gde, a mi dosta putujemo, ove, znaš kako se ova deca odušljaju, Ferrari, znaš, i onda, kao, ja Ferrari, dobro, pa šta, znaš da, kao, da. mene u stvari više ti Ferrari nerviraju, jer dođu ti turisti, razumeš, i onda, u pola dva noću. Najređe bih uzela ja i gađala ih, razumeš, ne mogu da ga pogodim tamo za 14. sprata, to mi je daleko, razumeš, inače bih ga stvarno gađala. Da. Ali, ljudi misle da je, znaš, kad kažeš Dubaj, jao, Dubaj. I sad oni misle to je samo Dior, Chanel. Da, samo... Samo brendovi. Svila i Kadifa. Svila i Kadifa. Pa nije, moraš debelo da radiš normalno. Za to nešto što te čini srećni. Mene često ljudi pitaju, pa zašto si tamo, zašto ne ovde? Pa tamo sam zato što trenutno nam odgovara i trenutno nema ništa bolje. Možda bismo i otišli jednog dana tamo negde, drugde, ako bi bilo bolje ili tako dalje. Ne mislim samo finansijski, znaš. Jer, na primjer, i muž i ja smo svesni da taj Dubaj nije neko mesto gde se ti penzionišeš. Mm-hmm. Znaš, nije to kao naši ljudi odu u Nemačku, Švajcarsku, ne znam ti nija, i onda ostanu do 65. i tako dalje, sačekaš penziju. Ti u Dubaju nemaš penziju, dakle ti dobijaš novac, od tog novca koji ti dobiješ sam sebi uplaćuješ staž, penziju. I kako penziju, to funkcioniš? Znači oni nemaju tamo... Ne, ti dobiješ jednostavno tu platu koju dobiješ u zavisnosti od toga... Na gomili. Na gomili. I ti sam biraš kako ćeš da je... Tako je, na primjer, ja uplaćujem sebi penzijono i socijalno to. Ovde, ja sam to... A, ovde sebi uplaćuješ? Da, ja ovde sebi uplaćujem, pa zato što kao, ajde, Srpkinja sam, naš, uplatim sebi. Ne, ali nisi mogla, na primjer... Ne možeš tamo, jer ti tamo nemaš faktički nikakva prava. Dakle, ti si stranac, ti si tamo... Ali dok si radila za Dubaj... Ti ništa, nemaš, ti kao... Samo si dobijala platu. Samo dobiješ platu i ti odlučiš šta ćeš sa tom platom da radiš. I oni nemaju penzioni fond ne. U koji ti možeš da uplaćuješ? Ne, ne. Kao dakle, kao si od... Ne, da. Nemaju. A. Dakle, ti...
Ako si pametan dovoljno, ti ćeš odvojiti na stranu i stavljati određenu svotu novca na stranu. Opet si to, kažem, promenilo. Ma, ceo svet se promenio. Naravno. Ljudi naši misle da se to samo ovde nešto, naš ovde se menja, ne menja i tako dalje. A kao što sam rekla, mi stvarno putujemo. I suprug i ja, mi stvarno putujemo. I onda ja tako kad ljudima kažem, pa vidi, i Amerika se promenila, i Evropa se promenila, i Azija se menja i tako dalje. Naš ljudi kao gledaju me belo, ne mogu to da shvate, jer posto nemaju tog iskustva, ali se menja. Znaš, menja se. I sad, opet kažem, taj novac što ti dobiješ, to je tvoje, šta ćeš ti da radiš i kako ćeš ti da radiš. Da li ćeš ti to da uložiš u nešto ili nećeš, ili ćeš da čuvaš na stranu, ili ćeš da uložiš u svoj, ili ćeš uplaćivati ko što ja uplaćujem ovde. Sad, da li ću danas, sutra imati nešto toga ili ne, ne znam, da, ali neću da razbijem glavu. Mislim, jasno, prosto, jasno. Ako bude, bit će, ako ne bude, šta da radim. Tako da, ali opet, s druge strane, u tom Dubaju imaš taj Svilu i Kadifu, kako ste lepo rekao, imaš te ljude koji su ultra bogati, koji se pokazuju, dokazuju i tako dalje, a imaš i nas koji jednostavno, naš zadovoljava ono plaža, tenis, ajmo u Ikeu, ajmo vama, znaš, ono, najnormalnije neke stvari koje čine život, opet tu su i deca koji idu u školu, pa imaju svoje vanškolske aktivnosti isto, pa vodiš ih tamo. Jel ti deca idu, jel to naša škola ili je... Ne, dakle, deca idu u internacionalnu školu, lokalna deca tamo uglavnom idu u lokalne škole, ali moja deca kao stranci ne mogu da idu u tu školu. Dakle, ti možeš onda da biraš između tih internacionalnih škola, moja konkretno deca idu u takozvanu IB školu, kao International Bachelor, i koja je po nekom švajcarskom sistemu školovanja, da tako kažem. Što bi značilo da danas sutra, ako bismo se mi prebacili u Srbiju, Finsku ili bilo gde u Evropu, moja deca bi komotno mogla da nastave školovanje u bilo kojoj školi. Opet, s druge strane, neko koji je sa francuskog govornog područja, tipa Francuska, Maroko, sve zemlje koje govore, razumeš, oni uglavnom šalju decu u te francuske škole. Da. Ili imaš engleske škole. Neko ko će danas sutra da se vrati u Englesku ili Australiju, u Novi Zeland, on uglavnom šalju decu u te engleske škole. To su privatne škole. I deca mi idu u takvu jednu školu. Totalno drugačiji sistem školovanja nego što smo mi nekada imali. Konkretno ova škola nema ni knjige. Znaš, nema knjige, nego imaš, ne kažem da je to dobro, da neću ni dolazim u to. Samo onako kako je pričaš. Da. Ne kažem da je to najbolji sistem, ali to je sve tablet. Dakle, sve se radi na tabletu. Znači, imaš svoj iPad i to je to. Znači, uči se i engleski, matematika i to sve. To je s jedne strane okej za neku budućnost, kao bit ćeš kompjuterski obrazovan, s druge strane nemaš kontinuitet pisanja, možda. Da. Jer smo mi... Manuelci. Ali dosta, deca dosta znaju. Znaš, mene, problem je u tome što, naprimjer, kad smo mi išli školovali, tvoji roditelji su uvijek imali nekako uvid u to šta ti učiš, prosto doneseš svesku, ona može, mama može da okrene svesku i da vidi šta si ti radio. Da. Ja to nemam. Jasno, ja to nemam, to jest ja mogu da vidim na tom tabletu šta oni radi i tako dalje, ali s druge strane ja ne mogu mom detetu da objasnim razlomke, jer ja prosto, oni to prosto rade na drugačiji način nego što smo mi radili. Sistem školovanja znači, a s druge strane opet i znaju. Veruj mi, ja se nekad iznenadim i prosto pitam sine čerku, kao, jo, odakle ti to? Kao, kako znaš? Meni je pre neki dan čerka objasnila ceo solarni sistem, od A do Š mi objasnila 7 godina, ja kao, ha? Znaš, kao, čekaj da se podsjetim otprilike, moralo bi da se vratim u školu, da se podsjetim i tako dalje. Tako da, ja mislim da je dobra škola. A dobro, znači, možeš da se osloniš na nastavnike u toj školi, nema potrebe za privatnim časovima, za tako nečim, ili ima? Vidi, možda bi imala potreba, ali tamo deca kreću jako rano u školu. Dakle, moj, na primjer, sin koji ima sada 10 godina, 10 i po, on će sada u 6. razred. Što bi kod nas po pravilu trebalo da bude 4. Dakle, on idu 2 godine unapred. Možda on nije zreo mentalno za 6. Pa dobro, to je kao da si, da, kao da, predškolsko. Ali da mi ih, jeste, ali mi ih ne teramo. Znaš, nije ono sada moraš da imaš sve petice ili ne znam nija. Pa ne, znaš što je nama najbitnije? Nama najbitnije da to dete voli da ide u školu. Da. Da njemu, da ne, meni ne dođe dete i da mi kaže, e, vidi, ne želim da više idem u školu, ili da mi je, znaš, da ima neke probleme i tako dalje. Oni su srećni, oni vole da idu u školu. Da. Znaš. A reci mi, da li je sistem življenja tamo, šta si rekla, to je nije šerijat, nego... To je šerijatski zakon, dakle, Dubaj ima i dalje šerijatski zakon. Što znači to? To je... Mislim, znaš, ono kao... izvini sad što pitam, ali ja stvarno ne znam pa, do kraja. Više, otprilike,
znaš, tipa, ajde, možda, ne znam da li smijem da kažem, tipa, ono više će zaštiti muškarca nego ženu. I okay, ona, baš pa su rigorozni, ono možda viš, upam se sada, bičevanje, znaš već kako to je, ali ne primenjuje se, nema me shvatiti pogrešno. Jasne. Ostali su, oni možda više imaju taj zakon na papiru nego što ga primenjuju u praksi. Da. Jer dosta su se otvorili, Dubaj se dosta otvorio zadnjih par godina, oni žive od turizma. Da, pa dobro, kad turist... je nafta otišla u drugi plan, tako? Nema, Dubaj nikad nije ni imao naftu. Pogrešno je mišljenje da Dubaj ima naftu, Dubaj nema naftu. Dubaj je apsolutno... Od čega su živjeli onda? Pa, oni žive od turizma i žive od podrške, čini mi se, i Abu Dhabi. Abu Dhabi je emirat koji ima najviše nafte i oni su najbogatiji i oni su... Ulažu. Oni ulažu u sve. I oni su vlasnici Dubaja. Ja pa, ne, ti imaš, znači, zemlja kao zemlja se zove Ujedinjeni Arapski Emirati. Da. I oni su se... To su bile mali Emirati i onda su se oni ujedinili. I načinili Ujedinjene Arapske Emirate. Dakle, imaš Abu Dhabi, koji je glavni grad, i emirat za sebe. Mislim, emirat kao država za sebe. Pa onda imaš Dubaji, pa imaš Šaržu, Ras Al Khaimah, Fudžeiru, Umal Huvejm, i mislim da sam sve rekla. Dobro, baš, dobro, to ja... Mislim da sam sve rekla, možda sam nekako postala sad. Ovo što si rekla, ceo svet se menja. Da. I ajde kažem, prosto našpanovana si balkanski, ali opet živiš u svetskoj metropoli i sve. A evo, ja sam još pod utiskom, na primjer, otvaranja olimpijade i ono što se dešavalo. A ne spadam u ljude koji osuđuju. Znači, ja stvarno ne spadam u ljude koji skaču da osuđuju, ali... za mnoge stvari ne vidim zašto nešto se dešava. Da li je taj, tako reći, zatvoreni sistem u Dubaju, a tamo, da li je on na neki način opet i neka pozitivna brana šundu, ili ipak i tamo ima tih izopačenosti? Ima, verujem da ima, pazi. Ali nisu rasprostranjene? Vidi, verujem da ima. Pazi, što je najveće, ja, na primjer, nisam imala Instagram do pre godine dana. Dobro. Uopšte. Mene te društvene mreže apsolutno nisu zanimale. Uvek me pitaju zašto nemaš Instagram, zašto nemaš Instagram, pa zato što živim život. Neću da budim u telefonu. Moj život nije na Instagram. Onda smo morali da otvorimo taj isti Instagram, verovo ili ne, zato što smo hteli da muž i ja idemo u neki restoran. Jedini kontakt da dođeš do tog restorana je bio Instagram. Razumem. I tako ti se muži i ja nađemo u nebranom grožđu i otvorimo Instagram. E sad on je bio pametan, pa je taj Instagram odmah ugasio posle odlaska u taj restoran. A ja sam nastavila kao sa tim Instagramom. Da ubiješ vreme sad kao, ponekad. Da, kao da vidim šta, gde, kad, kako. I onda to na početku, naravno, to ti je kao, vidi ovo, vidi ono, sve to, znaš. I onda vremenom shvatiš, čekaj, pa ovo je, mislim, taj protok informacija. Što je moj učitelj iz osnovne škole govorio, Duško Jović, važno za dete da čita naslove novina. Kao, ne mora tekst da pročita, nego naslove novina da pročita. Ne da budeš informisan, nego kao da učiš da čitaš. Znaš, kad je bilo ono prvi razred osnovne škole. Da. Ti danas više ne možeš da pročitaš ni te naslove, jer se ti naslovi menjaju u sekundi. Bukvalno. I ta količina informacija koju ti dobiješ je jeziva. I onda nekad i digneš ruke od toga, znaš. E, tako je meni bilo sa Instagramom. Prvo kad sam videla taj Instagram, to je bilo ono kao sediš i buljiš. I onda kad shvatiš da te bole oči, da je to više sad... Tako je. Gubi smisao svega i svačega. I guta vreme i sve. I guta vreme i guta sve. Guta tvoju energiju. Jednostavno sam se od toga odaljala. Ali na tom Instagramu, to isto hoću da kažem, znači na svim tim društvenim mrežama, ti isto vidiš tako kad ljudi postave sa tog Dubaja i onda pričaju. Bahanalije, ovo, ono, ne znam ti nija i tako dalje. Ja taj svet nisam videla, znaš, pa ali da se Dubaj otvorio se. Ti apsolutno možeš da ideš evo ovako obučena u najkraćem šorcu, ja idem, znači ne moram da se pokrivam i tako dalje, i oni to negde ovako gledaju. Da. Znači, tu se zakon ne primenjuje. Zašto? Zato što su to turisti. Mm-hmm. Na primjer, ti si morao pre par godina u Dubaju da imaš dozvolu za alkohol. Kako imam svoju ličnu kartu, ja tako pored toga imam i dozvolu za alkohol. Mm-hmm. Koju ti dobiješ isključivo ako nisi musliman.
Jasno. Ti čak i ne moraš da budeš musliman, ali ne daj Bože da su ti roditelji dali ime Mohamed, srednje ime, ti samo zbog tog imena Mohamed ne možeš da dobiješ dozvolu. Znači ja znam čoveka koji je, uopšte nije musliman, ali su roditelji dali srednje ime Mohamed i čovek nije mogao da izvadi dozvolu. Jasno. E, i to se promenilo. Sada ti kao turista dođeš i u toj specijalnoj radnji gde se prodaje alkohol, ti samo pokažeš pasoš i kupiš alkohol. Razumiješ? Jasno, jasno. To se sve promenilo. Dakle, oni su se otvorili, kao što rekoh, oni nemaju naftu, žive od turizma i žive od ljudi koji im donose pare. Mm-hmm. Znaš, sad se naravno kako je i ovaj svet krenuo u ovaj rat i to se isto promenilo, došli su i... Ja ne volim da kažem i da generalizujem samo Rusi, zato što ti vrlo dobro znaš da mnogi ljudi govore ruski, a nisu iz Rusije. Da. Može da bude bilo koja ex-sovjetski savez. Jeste, da. Znači neka republika iz bivšeg Sovjetskog saveza i onda ja ne volim da... Da, posebno što ne pravimo razliku u jeziku ako ne znamo tako jezik. A pogotovo i što, da ti ne pričam, da mene stavljaju u Rusiju. Da, čuju srpski, to im je ruski. Pa dobro, da. Da, jer njima, i onda, ili, na primjer, kakva je situacija u tvojoj zemlji? Odmah misle da smo iz Sirije. Jel Serbia i Sirija je same same? Da. I Siberia je same same. Yes. Kao što je Srbija. I onda ja obično otvorim Google Maps i pokažem gde je Srbija. Volim to da radim. Zadnjih par godina sam počela to da radim, jer se ježim činjenice da je Evropa država. Ako nisi znao. Evropska unija. Pa ne, Evropa je, Evropa nije kontinent. Nego država. Da. I onda kad sam to čula par puta da je Evropa država, onda mi nije teško da otvorim stvarno Google Maps, pa da pokažem da je Evropa kontinent, a Srbija je zemlja u Evropi. Da. Tako da, ja, ali opet kažem, znači, imaš svega i svačega, imaš i tih... Da, pa dobro, imamo to i ovde. Imamo, znači, da, ja kad čujem da se nešto dešava u mom gradu gde živim ceo život, razumeš, a nikad nisam video lično takve stvari, da, onda bi neko pomislio, pa gde ti živiš, brate, znaš, onda da, neko... da. Ali opet, znaš, ako se ne krećeš nekim vodama i putevima, prosto možeš da ne vidiš, da, ili ako te nešto ne zanima, možeš da ne vidiš i da ne znaš, to tako je normalno. Htela sam samo da ti kažem, na primjer, Dubaj je dosta u početku, kad sam ja došla, na primjer, Dubaj nije imao operu. Mm-hmm. Znaš, nije bilo, kako da kažem, kulturnih ili nešto. Da, imao si bioskop. Da. I sad, na primjer, imaš te strane filmove, tipa ono američki film, da, imaš, ali određene scene izbačene. Aha, znaš, i onda ti sad taj ugođaj filma ti je, ajde. Da. Onda nekad, onda nićeš i da ga gledaš. Znaš, ako ti oni izbaci 10 minuta, da. I onda imaš onaj Bollywood, što je jako rasprostranjeno, da. To je ono, ja do duše stvarno ne gledam to, jer dosta ima i ljudi iz Indije tamo, ja te filmove ne gledam, a s druge strane, onda se, znaš, i oni su poradili na svom kulturnom uzdanju, otvorili su operu. A i dobro, utiče na turizam. Kako da ne, i onda tu imaš i balet i... Pozorište? Pozorište manje. Uglavnom je balet, koncerti. To je sve smešteno u toj Dubai operi. Znaš? Mm-hmm. I sad ti, ako si dovoljno informisan, onda ti to pratiš, vidiš što oni. Ja tako s vremena vreme odem da vidim šta se daje. Ili opet moraš da imaš i vreme, znaš. Ne je moraš... to gostujuće opere, pretpostavljam? To ili su imaju svoje... Sve su gostujuće. Sve, da. Naprimjer, sad u Abu Dhabi u septembru gostuje Broadway i Chicago. A, pa to. Da, to. Tako da onda bio je koncert, nema. Mislim, imaju razne. Razumem, da. Teatri tada dolazi i tako dalje. Znači, možeš sve da vidiš. Ti da, možeš da, sve da vidiš sveta, i celog sve sveta. Sve oni dovedu i koncerti i šta god hoćeš. Znači, da. Samo je pitanje da li tog trenutka imaš prosto i mogućnosti i vremena. Tako je. Da li imaš, znaš, onako, ne, ja barem idem na Chicago. Ću da, idem. Treba, da, će treba. Da, treba da vidim. E, ajde da ne zaboravim ovo. Pomenula si da si, možemo sa time i da privedemo kraju, a to je tvoj primarni poziv, a to je organizacija, odnosno producentski posao, i ono čime se sporadično se... baviš, da, u Dubaju, a najavila si da ćeš uskoro i češće. Pa to je Šta češće je to? Zato što je, dakle, radim u jednoj, pa
ajde uslovno rečeno da ne zovemo rugby unija. Dobro, da, rugby unija, da. To je liga kao dakle, neka. To je kao jedna liga gde, u stvari, to nije klasičan rugby, to je rugby sevens, tako se to zove. Znači, to je sedam igrača. Nije američki fudbal, da, to je, a nije u ni ovaj... imaš 15 igrača, ako da, se ne varam. Ne znam, ja, ovo je kao sve po pola. Aha, prilike, kao mali fudbal. Imaš ga sada kao mali, da. Imaš ga sada i kako se zove na olimpijadi. Da, ne, da. Pa to je onaj veliki ragbi, da. Imaš i mali, imaš i taj ragbi sevens i tako dalje. Znači oni svi go. I onda je tu u stvari ta jedna vrsta da kažeš organizacije oko svega toga. Promocija. Dakle, možda nije televizije, film, ali je dobro, organizacija. Ali... Ja uživam u tome. Radila sam već zadnjih par godina, radim tu. I i vrlo je busy sam htjela da kažem, vrlo je zahtevno kada su takmičenja u pitanju, zato što je to sve podređeno naravno i televizijskim pravima, programima, prenosima i tako dalje, da, i to sve mora da funkcioniše iz tutinki. Ali čekaj, jel su to kao neki klubovi? Jeste, dođu, to mogu da budu i domaći klubovi, to ovi klinci koji, da, a budu i, dakle, internacionalni, kad se sve održava takmičenje, dolaze ragbisti iz celog sveta. To su kao turniri neki? Jeste, to su turniri, dođu ragbisti. Muškarci i žene, jasno, se razumemo. Jasno. Dođu u Dubai, bude takmičenje i i onda ja dobijem određeni tim. Ja već zadnjih par godina radim sa Fiji timom. Sa ženskim Fiji timom radim i mi se vrlo dobro znamo. I oni mene znaju i ja njih znam. Divni ljudi. Divni ljudi gde shvatiš u suštini koliko je malo potrebno za sreću. Znaš, to je jedna mala ostrvska zemlja u okeanu gde njima treba otprilike 30 sati samo da dođu do Dubaja, znaš. Da. I onda, a tako su skromni, tako su, manevrovatni su. Ništa im nije problem. Dobro, funkcionišu po ostrvskom vremenu, znaš, ako im kažeš u 5, to je... 5:10 je okej, okay, znaš, kao, a ti gubi živce, znaš, ali doduše, to je samo kad su treninzi u pitanju, ali kada su turniri, onda su, kako se zove, jako precizni, tačni, jeste, da. Tako da sa njima radim i super mi je sa njima. A najavila si nešto, to jest, pomoći da će biti izbiljnije, šta? Pa, bit će malo češće, dakle, ti turniri, oni će od septembra krenu češće, to je boga mi do nekog marta, aprila sledeće godine i onda ću tu biti zauzeta. Što je dobro. Mislim, što je dobro, je, znaš, malo da izađeš iz to neke možda dnevne kolotečine i tako dalje, iako se ja ne želim, mislim, generalno gledano, ja uvijek nađem nešto da radim, ja nikad ne sedim, znaš, što kaže moja drugarica tamo iz Dubaja, ona jedan puta provjela dva dana sa mnom, igrom slučaja smo nešto bile zajedno, i ona kaže, vidi, treći dan ne mogu, moram da se odmorim, tvoj ritam ne mogu da pratim, znaš, kako ne možeš, znaš. Da. Tako da, nekad i ne razmišljam o umoru, znaš, ne smiješ ni da razmišljaš nekada o umoru, prosto guraš ono, ali imam trenutke kada moram da se reset, moraš da se resetuješ, da bi prosto obnovio svoju energiju i krenuo dalje. Da. Tako da ja okay sam. To su te neke moje male utopijice, znaš. Lepo, ali sad mi je palo na pamet da ne smemo puno da ga... Priči slovo. Da, ne, pa da ne zakasniš. Koliko sati, ako možda kažeš? 5-2. A, može, ajde, furi, da, možemo. Reci mi, je li je... Ako ti možeš. Ja mogu, ne, no, nego okay, znam da si rekla zbog... Nema veze, to je do 2-3 mogu, ajde. A, okay. Okay, slobodno. Kako si se onda uklopila sa muževljevom kulturom, odnosno sa tim da kažemo pristupom, eto, i životu, i jer oni kao Skandinavci, jel tako, imaju drugačiji... Znaš, oni ne pripadaju Skandinaviji. Ne, to su Norveška, Švedska i Danska. A Finska ne. A, ne. Dobro, to je moje možda. Ali nema veze, mi svi to... Znaš kako, ja sam... Mi stavljamo u isti koš, a? Znaš kako sam ja mužu rekla, kad smo se mi upoznali, ja sam uvijek mislila da se Evropa završava u Nemačkoj. Dobro. Posle Nemačke nema ništa. Severni pol. Znaš kao onako, to me ne zanima, one zemlje me ne zanimaju. Norveška, Švedska, Finska, ko još ide tamo, mislim.
minus 800, razumeš, vreme, ovako, onako i tako dalje. Međutim, ovaj, da mi neko rekao da ću za Finca da se udam, ajde kažeš udam ili da budem sa Fincem, baš onako, jer ja nisam nikad tela nešto specijalno da se udam, nisam zamišljala sebe u tom smislu. Mi smo se venčali prosto zbog zakona, da ne bi imali tamo problema. Ove, što se opet, izvini, promenilo. Sad možeš da živiš potpuno vambračno i u Dubaju. I onda kad sam ga upoznala, ajde, taj prvi neki dodir sa Finskom je za mene bio jako pozitivan. Znaš u kom smislu? Naprimjer, mi Srbi smo domaćini, to mogu da kažem, i ti kada dođeš kod nekoga, ti, tebe uvek neko ponudi sa nečim. Da. Znaš, nebitne, kafa, čaj, sok, pita, mi jesmo domaćini. Da. Znaš, mi jesmo domaćini. I onda bi ti rekao da su ti Finci hladni, da oni ništa, ali za mene Finci nisu hladni. Meni oni zaista nisu hladni, nego jednostavno to su ljudi koji možda nisu toliko pričljivi kao mi. Pa, vrda, znaš, tako, prosto nije. Su jednostavno taj. I oni ne remete tvoju privatnost. Privatnost. Da, da. To je nevjerovatno. Ti na primjer, ovde ako nekome, svom prijatelju, kažeš, ma ne mogu danas. Pa banalan primjer je da ja u park, pošto ja sad vreme provodim u parkiću, kad si rekao, gledao se otvaranje olimpijskih igara, da li mi veruješ da nisam gledala, iako sam se nameračila da gledam, a zašto? Zato što je meni bio cilj da budem u parkiću, znaš, da ja sa decom budem u parku, da su oni napolje, da sam ja na ovaj svežem vazduhu, jer u Dubaju je 500 stepeni, znaš, kao pa koristim to vreme. I onda kao u istom tom parkiću, mama... Jedna mi stalno govori kao, ajde, sedimo do pola deseta, a ja nju stalno viču, ma ne mogu do pola deseta, to mi je kasno, znaš, kao treba da idem dole. Ajde, nemoj da si party breaker, na. I sad, znaš, mi to imamo. Ajde, nemoj čoveč, ajde, ma, sedi još malo, ajde još 5 minuta, da, ajde da. sedi, znaš. Ti Fincu kada kažeš, jednom samo, ne mogu, to je kraj. Da, nikad uopšte, više. Ma ne, neće da uđe uopšte u to da. Tako je, neće da te tera, da. Kad smo muž i ja, mislim, kad smo mi krenuli da se zabavlja. Ne znam da su bili venčani, pravo da ti kažem, ma nije ni bitno. Da. Pazi, ne mogu da se setim, samo znam scenu. Scena je da treba da idemo u prodavnicu, nabavku, ali idemo kao sad u veliku nabavku, jel ne ovo mala str. I, naravno, ja usisavam. Subota neka, šta ćeš ti, subota je dan za usisavanje, spremanje prašina, kuvanje i sve ostalo. I on sedi, tu, mi imamo kao jednu malu, tada u tom stanu smo imali jednu sobu, gdje je bio kompjuter, nema prozora, znaš, to je ta kao kompjuterska soba, i sad on tu sedi, digo noga čovjek na sto i gleda na kompjuter. I on meni kaže, ćemo u prodavnicu, i ja onako, znaš, prolazim sa sivačem i ja kao, ma da, evo sad za 5 minuta, kao. I on kaže meni, okej. 3 sata kasnije, ja obučena, spremna, stala ispred njega i njemu kažem, pa ili idemo? Taj zaleđeni pogled, prvi put koji sam ja u životu videla od strane zaleđenog Finca, razumeš, je bio bez. Šta rekla si? Ja kao ga gledam, ali pazi, ja blage veze nemam zašto je čovek ljut. On je ljut. Neće ništa da kaže, ali ja vidim po njegovoj faci, mislim, dovoljno. Danas ga znam kad uzoćuti, znam koliko je sati, razumeš. I onako kao naivno, kao, pa šta je sad? Kao, čemu je problem? Kao, znaš, ja se izbečila kod dete na njega. I on ovako se okreće meni i kaže, rekla si 5 minuta. I ja kao, ali ja kunem ti se, ja pogledam u njega i kažem, pa 5 minuta, čovječe, znaš šta je 5 minuta? To mi onako kažemo. To mi ne mislimo. Pa ne, zaista, da, kada si pomislio 5 minuta? Tako je, da. Kad si pomislio bukvalno, bukvalno 5 minuta? Ne, kad tebe neko nešto kaže, ti kaže, evo za 5 minuta. Tako i je, ti 2 sata kasnije, u mom slučaju 3 sata kasnije, da. Kao, ajde, što sad ne ideš u fazon? I od tada, to je bilo skoro pre 15 godina, i od tada imamo sistem. Pa naučila ja, naučio i on. Tako je, mora. Jel idemo? On mene pitao. Ja kažem, da, idemo. Za 5 minuta. Ja i danas kažem, to je u mom genetskom kodu, krvi je upisan tih 5 minuta, razumeš? Jel tvojih ili moj? I on obavezno kaže, čijih, finskih 5 minuta ili srpskih 5 minuta. Tako je razgovor. I on njemu, na primjer, kažem,
srpskih 5 minuta. Znači on zna da on ima svu slobodu ovog sveta. Dok ne kažeš krećemo. Dok ne kažem krećemo. Ako je to finskih 5 minuta, to je 5 minuta, znači to je u sekundu. Tako je, tako. I to je neverovatno. To je čovek, to su ljudi. Finci su ljudi koji nikad ne kasne. No. Znači i ne dođu nikada ni 5 minuta ranije. Ne, oni no. dođu tačno u 5. Ali ne ljute se, znaš, nemoj da me shvatiš pogrešno. No. I domaćini su kao i mi. Ja gde god, u čiju god kuću da sam ušla, ja sam bila dočekana kao, kako da ti objasnim, kao da sam ušla u neku našu srpsku kuću. Da, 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 jasno, jasno. Samo znaš, što imaju red, drže se reda. Samo što imaju red, oni su jako redan narod, znaš, kao ono, imaju propise, imaju zakone, imaju koji se poštuju. Znaš, na primjer, i zakoni su usklađeni sa tim da li ti zarađuješ, recimo tvoja plata je 10.000 evra, moja plata je 1.000 evra. I zakon je, zakon postoji za tebe i za mene. Za tebe koji imaš 10.000 evra i za mene koji imam 1.000 evra. I mi prođemo kroz crveno svetlo. Ja prođem kroz crveno, ti prođeš kroz crveno. Mi ćemo biti kažnjeni, ali u skladu sa našim primanjima. To sam čuo, a nisam čuo da li znači, kod njih, ja sam mislio da je u Švajcarskoj to. Ne, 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 isto je u Finskoj. Ne može neko ko zarađuje 10.000 evra da bude kažnjen, da plaća kao 500 evra i ja koja imam 1.000 evra da plaćam 500 evra kazne. Ne može. Procentualno. Procentualno ide to, država odredi tačno na osnovu tvojih primanja, šta već ne, i svega ostaloga. Oni odrede kolika će biti tvoja kazna, kolika će biti moja kazna. I ono što znam, to doduše mi muž priča, ne, nisam, tako kad odemo, ovaj, oni imaju jako malu razliku između bogatih i srednjih. I srednjih. Tako je. Prosto država ne dozvoljava da, da ti imaš, tako je, da se razmaše, da ti imaš milionere, milijardere, trilijardere. Zašto? Zato što odmah ti udare taksu. Takse su ogromne u Finskoj, znači to, ti, to je strašno. I onda država na taj način kontroliše da li sam ja srednja klasa, a ti si za nijansu više od mene. Ti si dalje bogatiji od mene, ali nisi prebogat, da me razumeš. Da. I nije kao u nekim drugim delovima sveta gde ti imaš čoveka koji ima svo bogatstvo ovog sveta, kao ovaj što se kaže, ovaj Indus koji je sada ženio sina, što li već, ne znam da li se to ispratio, pošto dobro, mi tamo smo bili zbombardovani tim vestima, ne znam čak nikako, ja mislim, ne znam kako se preziva, Ambani, tako nešto. Znači čovjek koji je... Neki milijarder nešto. Pa ne možeš ni da izgovoriš. Ja ne znam da li su to milijarde ili trilijarde, razumeš? A, oženio je sina? Oženio je sina, mislim, a sin mu se ženio 6 mjeseci. Znaš, otprilike ono, bilo da, da, da. Bolest, neka bolest, bolest ludilo da, ono neko. Mi smo baš bili zbombardovani tamo sa tim, pošto nam je to nekako bliže smo Indiji, verovatno, dok si tamo. Dobro, imate puno Indijaca, pa onda... Jeste, imamo, da, da, da. I, ove, i onda tako, znaš, i tamo imaš veliku razliku, tamo imaš ljude koji bukvalno imaju šta da jedu i onda imaš takve neke koji imaju, ono, čardak nego ni na zemlji. E sad to Finska ne da. Finska prosto kao država to ne dozvoljava i to je super stvar. I ljudi kao ljudi su, kažem ti, jako... Ja ih smatram druželjubivim. Okej su, vrlo su ono easy going, ja bih rekla, znači ono, ne smetaju ti, može, može, ne može, ne može, ne ulaze u to zašto, prilagodljivi, prema, jako, da, da. I ništa im ne smeta nekako i sve hoće, okrenuti su prirodi, pazi, to je zemlja koja ima preko 100.000 jezera, priroda je fenomenalna, znači to je stvarno ono, Finska u leto je božanstvena, Finska u zimu je hladna, doduše kad padne sneg je divna, isto, pošto je dosta svetlo, je, znaš da tamo ono, dan je kratak, to skoro ga i nema no, zimi, a leti pak ne pada mrak. Aha, imaju ono imaju, da, te bele noći, više ka severu, Helsinki dole je, ima noć, ali je priroda divna, znaš, i stvarno, ja volim da odem, nije da ne volim, volim da odem, više volim leti da odem nego zimi, pošto sam ono, više nekako naginjem ka onih plus stepeni nego ka minus. A kako se on prilagodi kada dođe ovde? Jel dolazi? Pa, ili... Da, dolazi. Evo sad isto treba da dođe. Znaš kako, kad smo se mi venčavali, mi smo se venčali ovde u Beogradu, u opštini Novi Beograd, dakle, nikakve ove kerefeke, brodi, ovo, ono, naš sad, i baloni, avioni, kamioni. Pre nego što smo se venčali, taj matičar koji nas je venčao, morali smo dođemo u opštinu da on popuni neke formulare, jer ima ta procedura kad se udaješ za stranca, kako to ide. Znaš, nije.
I ovaj, ja se sećam da ga je matičar pitao kao nacionalnost. Znaš, pošto moraš da upišeš ime, prezime, sve to. I čini se da je bila čak i religija ovaj, u pitanju. On je odmah odgovorio Srbin. A religija ortodoks. Gde sam ja njega pogledala. Se drogiraš od prilike šta ti je. Ali što najveći crnjak, ja mislim da je, da je Matić zaista upisao to. Da je to, znači, da, Srbin, da, da, da. Crtica finac, znaš kao. Da, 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 da. Pa on voli, ovaj, što bi rekao sad, on, ja volim Srbiju, volim ćevapčići. Da, da, to svi, on, svi, da, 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 volim da, da, da. Pa voli, znaš, neke stvari mu nisu jasne. Normalno. Ne, ne, ni, ni, niti će mu ikad biti jasno. Pa dobro, da. Nisu mu jasni. Znaš što mu, na primjer, nije jasno, nije mu jasno naš saobraćaj. Do duše, sad ću da ti kažem jednu stvar. I to se verovatno dosta promenilo, što reče jedan moj drug pre neki dan kad smo pričali o tome gde, šta, kad, kako, jednog dana, znaš. Što on kaže, pa ti bi Jelena bila stranac i ovde i tamo gde odeš. Pa sad, da, da. Pa sad, posle toliko godina, mada sam ja prilagodljiva, što kaže, moja majka, pokojna, tebi u kinu da stave, ti bi se snašla. Takva sam. Nije mi ono, ja bih volao da živim negde ono, znaš, kao ajde probamo malo ovde, život je suviše kratak, to je da, problem. Da, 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 da. Znaš, ovaj, ali ovaj, kako se zove, ne znaš što sam to kažem. A, otišao mi mislom. Ne, krenula si da, da pričaš da... Da, htjela sam da kažem kako on voli. Naprimjer, kad je bila kriza 2000-te, kad je bila korona, aha, nam je bila opcija ukoliko se desi da izgubimo posao, dolazimo u Srbiju. Aha. Znači, opcija nije bila Finska. Aha, aha. Opcija je bila Srbija. Da. I on voli, voli ovaj, voli Srbiju, voli ovaj... Slobodu ovde, jel osjeća slobodu? Pa osjeća tu neku možda više opuštenu, znaš. To. Naprimjer, do duše, e, to sam tela ti kažem za, te, za to saobraćaj, to sam tela ti kažem, promenilo se dosta i ovde, znaš, ove, mada ja opet i ne znam, ja dođem jako kratko kad sam naravno, u Srbiji, onda da ti ne možeš se da uhvatiš sve, da sam možda duže ovde i ajde, ali kad dođeš samo na par nedelja, to je stvarno ništa da ti, da ti vidiš neku dužu promenu. Ove, ali on, na primjer, nikad neće razumeti naš saobraćaj. Nikad, i to mi uvek kaže, nikad neću da razumijem kako neko pređe preko pune crte. Da. Nikad. Znači, ne može čovjek da razume te neke stvari. Pa to je tih 5 minuta. Tako je, to je da. Tih... E, bravo. Što se podrazumeva. To su tih naših 5 minuta, da. Što se prebacuje na sve. Tako to je. To je, i sad neću da zvučim, ali to je i... To su i splavovi na... Ne splavovi, nego to su kuće na Savskom nasipu, i to da, su... Koje, ja nisam, da. I to je Kaluđerica, je. Razumeš, to su kuće bez dozvole. Bez dozvole, to je tako sve... Je. Kao, ajde prvo da rešimo, pa ćemo u korak polako ćemo rešavati. Bravo, a apropo toga, pre x godina, 40. kusur godina, njegovi roditelji su gradili kuću. Divno malo, ne ove čardake, ko kad imaš na 5 spratova, ne, to tamo jako retko kad ide. Sada do duše idu na 2 sprata, zato što prosto je parče zemljišta na kojem se gradi kuća malo, pa ti moraš da imaš 2 stana, jedan iza drugog. Da. Inače su, njegovi roditelji žive bukvalno pored Helsinkije, mesto koje se zove Vanta, tu blizu aerodroma, i ovi imaju divnu kuću, divno dvorište, dvorište je 100 metara, bukvalno ko futbolsko igralište, ne bukvalno, nego jeste futbolsko igralište. E, ta kuća kad je građena, na primer, ti tačno visina plafona mora da bude propisana od strane države. Tako je. I tebi dođe čovek da izmeri plafon. I sećam se da su oni tada, pre 40. kusur godina, kad su gradili, njime plafon bio nešto tipa za 2 cm viši. Oni su morali da udare još jedan sloj da ga spuste za tih 2 cm. Tako je. Ti ne dobiješ dozvolu, znaš. I to ima. Oni imaju taj zakon koji mora da se poštuje. To je ono što sam ti rekla, kako kad nam je pukla sijalica, kako ovaj, pukla nam je sijalica u kustanu, znaš, i sad kao ja, žena koja dolazi iz porodice gde je tata sve radi. Znači, tata menja prozore, menja sijalice, nema veze, tata sve radi, razumiješ, muškarac, ne tata, muškarac sve radi. Muškarac se zna, ovo se pokvarilo, ti ćeš to popraviti. Kako? Ne znam, ali naći ćeš način kako ćeš da popraviš, razumeš? Da, da. I nama pukne sijalica i on kao... E, pa dobro, sad kao da odem do ovog maintenance-a, ovih ljudi koji, znaš, mi živimo u zgradi, do održavanja, ono, kao onog domara da odem. Da, da, da. Iako ja krenem da vrištim na njega, kakav domar?
Ti normalan čovječe, sijalicu, ono, odvrni, zavrni, razumeš, idemo u prodavnicu da kupimo. Ne, ali razumeš, on je... mindset je takav. Mindset je, oni su tako navikli da je Nikola plaćen da menja sijalicu. Kako ja smijem tebi da uzimam posao? Tako je. I meni je trebalo isto jedno vrijeme da uđem u taj... Ne, ima logike, ali ako ti je čitav sistem takav, ima logike. A, tako ali je. Uvek ćeš naći srpsku varijantu toga. Ja ću te, napravit ću ovu samo detour, da kažem. Da. Sestra moja je otišla da radi u Norveškoj kao medicinska sestra. Medicinska sestra, da oni traži. Da, i kako se zove, i ona prolazi kroz hodnik i kaže... čovjek leži, pacijent, ne znam da je čovjek, žena, nije bitno, leži i umire. Umire. Mm-hmm. Niko ne prilazi pacijentu, da. Niko ne prilazi i ona prođe i samo podigne, jastuk stavi, znači on se gušio od pljuvačke. Zamisli. Niko ne prilazi, da. Svi čekaju da dođe lekar. Tako je. E sad, šta je fora? Da je pacijent umro kada je sestra podigla jastuk, ona bi bila odgovorna. Tako je, ona bi bila kriva. Da. Iako bi možda on umro svakako. Da. A ona mu je spasila život i dobila je grdnju. Tako je. I ona više nikad ništa slično nije uradila. Da. Odnosno, prilagodila se tom sistemu, a da ne pričamo o tome što manja plata, a veća odgovornost, onda neće ni ona više prvo da što bi je grdili. Jer... mi smo ovdje naučeni da svi možemo sve, znači ja mogu i da krećim, mogu i da kopam i da zidam i sve, i svi smo selektori i sve ono da, kao, i svi pljujemo to što smo sve, a onda niko neće odgovornost, niko neće tako da snosi je. Odgovornost, a svi znamo najbolje. A znaš što sam još primetila? Tako je, Nikola, jeste, mi smo takav narod. Znaš, a onda kad odemo negdje drugdje, onda se prilagodimo, okej. Okay. Ali što je najveći crnjak, tamo može da se prilagodiš, ovdje ne može da se prilagodiš. Znači, pa, ali ne, mi smo se i ovdje prilagodili jer svi radimo pogrešno. Svi radimo, a svi ne radimo možeš se. Strčiš. Da. I to je sad utopija. Ako ovdje uradiš dobro... ti si budala što jedini radiš dobro. Tako je. A tamo, ako uradiš pogrešno, ti si budala što radiš pogrešno i odmah radiš tako dobro. Je. Razumeš? Tako je. E, to je. Jeste, to jeste problem. To sam ja isto primetila. Vidi, ne znam, na primjer, u Finskoj kako je, ali verovatno da je isto tako. U Nemačkoj znam, na primjer, kad mi je tetka bila bolesna, toga se sjećam, ti si tu potpuno u pravu. U bolnici gdje se ona lečila, težak pacijent je bila, ti doktora vidiš jednom nedeljno. Ono, da, znaš, a mi smo da. Ovdje navikli kao ono doktor, gde je doktor, kao gde je ono, izvolite, da. Da. A, za Finsku ne znam, ali verujem da je tako. Da, zato što tamo tačno znaš, ovo, možeš da pritisneš do ovog dugmeta, da. Posle ovog dugmeta više ne znam, to nije tvoj realan posle. Tako je. Mislim, dobro. Ne, dobro, ali sve, to je princip delovanja i to, vidi, uvek imaš izlete u nekim slučajevima. Naravno. Koji mogu da kažu, aha, razumeš, zbog ovoga je trebalo da reaguje. Jeste, ali to je jedan slučaj, a 50 drugih nije trebalo nije, da reaguje. Je. Ili, nevažno, ali dobro. Reci mi, gde deca više vole da dođu, ali ne mislim u smislu takmičenja, da li je dolazak deci ovde veća sloboda ili odlazak u Finsku? Pa više imamo, izvini, molite, više imam kontakta možda sa Srbijom, u smislu više... Okay. Ja dođem u Srbiju svake godine. Da. I deca su... Ja mislim da deca, znaš, deca kad pitaš, oni će ti reći... To je kao kad ih pitaš... Lepo, da. Odakle si, oni će reći iz Srbije i iz Finsku. Iz Srbije i iz Finsku, znaš. Da. Ja mislim da su oni još mali, da, kako da ti kažem, da bi znali neku veliku razliku između Srbije i Finske, što je okej okay po meni. Vole da idu u jednu drugu zemlju, se razumijem. Ne, okej, okay, nije bilo pitanje namenjeno uopšte takmičarski, nego... Ne, nego jednostavno, znaš šta, sticaj okolnosti je da, na primjer, ove godine ne idemo u Finsku. Mm. Jer da bi ti otišao u Finsko, naravno, to su opet tri aviona, opet je to, kako da ti kažem, organizacija mnogo odmora, i tako dana, dalje, odmora. Mnogo odmora, mnogo dana, toga i nemaš i jednostavno je komplikovano. I onda mi imamo tu tendenciju da svake druge godine odemo u Finsko. Mm. Znaš, i onda zacrtamo ove godine Srbije, ove godine Finska, ja se uvijek trudim da dođem u Srbiju, sad nekad mogu, nekad ono ne mogu, uvijek sebi kažem doći ću u decembru, nikad ne dođem u decembru, znaš, evo sad moj sin kaže, hej, hoću da idem na mama na skijanje. I to je zacrtao da to bude u Srbiji.
znaš, aha, sad, dobro, da, da, ajde, da, da, imamo neke rođake ovde, da li će biti, neće biti, ali vole, vole da, da dođu, pa pazi, ovo im je raj na zemlji. Može da bude i 800 stepeni, nama je ovo da, okej, okay, razumeš, nama je ovo ladno. Ja sam upravo sinoć na 27 stepeni izjavila kako je hladno. Da, da, da. Gde su me žene sa klupice, što ja kažem, ono kao, jortaci, jortaki mi su me pogledale kao da li si normalna. Lujka. Da, da, ovo kao nije normalna, razumeš. Da. Ali navikne si se organizam na... Naravno. Ko što ne može da mi se organizam navikne na minus 80, ja ću pre na plus 48 nego na minus 80. Znaš, tako da, ma deca su okej. Okay. Dobro. Za kraj uvek ostavim to pitanje, da li, ima li nešto o čemu si htela možda da razgovaraš i nešto da pomeneš? Ne znam, vidiš da sam ćutala sve vreme. Pa vidim, ja nikoli izlačim klještima. Da, ne znam, tako da smo... Ne, da li smo nešto možda preskočili, a da si htela da kažeš, da pomeneš? Ne mogu. Ne znam, više ništa dobro, sam rekao. Dobro, ajde onda ovo, da li... Ako bi rekli da ta sređenost koju ima Finska, ili da taj neki ti zakoni koji vladaju u Dubaju, da kažemo, razumeš, mm-hmm, i ta neka naša sređenost u kojoj mi, mm-hmm, funkcionišemo i sve. I ako bi rekli sad, ok, Utopija podcast i u potrazi smo za utopijom i sve, da li misliš da je realno, odnosno da se traga za utopijom, ili da li bi moglo da se preslika ona varijanta da iskoristimo nečije dobro, da donesemo ovde i da probamo da poboljšamo sistem. Pa vidi, ti ako prestaneš da tragaš za utopijom, ja mislim da prestaneš prosto da živiš. Uh-huh. Razumeš? Ti kao čovek, barem ja ne težim lošem. Ti uvek težiš nečem dobrom, barem da širiš. Znaš, prosto ti to zavisi i naravno od tog karaktera, kakav si i tako dalje, da li želiš da pomogneš, da li ne želiš. Ja volim da pomažem drugim, tu stvarno ne mogu da kažem da ne želim, ono. Ali sve dok tražiš, dok se pomeraš iz ove tačke u sledeću tačku, dok tražiš nešto bolje, ti živiš. Uh-huh. Znaš, i to je ono što te verovatno i gura u životu. Okej, imaš male prepone, imaš velike prepone, pa sad da li ćeš da preskočiš, da li ćeš da zaobiđeš, to je na tebi. Možda danas ne možeš da skočiš, razumeš, možda ćeš se provući, nekad se i provučeš kroz prepreku, nekad, znaš, nešto, ali treba da težimo zaista tome, da pa uzmeš nešto što je dobro od svakoga, znaš. Mm-hmm. Ja sam nešto danas naučila od tebe, okej, ti si možda nešto čuo danas od mene, primenit ćeš to jednog dana, možda nećeš primeniti, razumeš, ali treba biti pozitivan. Ja znam da ljudi generalno i teško žive i imaš probleme i svaka porodica ima probleme. Mm-hmm. Sve porodice su srećene. Svude na svetu. Pa da, svaka nesrećena na svoj način. Tako je. Mislim, znaš. I ja tu uvijek volim da kažem, znaš, kao ono, Brad Pitt i Angelina Jolie, kao ono, ona lepa, on lep, brak, ovo, ono, idila i puf. Da. Znaš, nema. Kao, nema, kao šta dalje, ono, kao nema, kao kako je to moguće? Pa vidiš, desi se i tome. Izvini, ja, ubićeš mi za ovo, neću. Da ubi ja opremu, ništa, platić. Ja, jok, bre. Izvini, molim te, kad mi je rekao komšija pre neki dan, možemo da pozajmimo bicikl, pošto moj deta vozi bicikl. U septembru, da li možemo da pozajmimo bicikl? Jo, kao, pa dobro, može. A on kaže, pa dobro, ako polomimo, tvoj muš će da plati. A kao, dobro, ajde, kao, shvatila se ti po šalu, znaš. Misli se, znaš, kada ću da ti pozajmi? Znaš kao on, sisivače ne dajemo, automobile ne dajemo. Da. Što onako treba da se lovi. Šalni se, izvini, s teme na temu. Sad, ne, neka, ovo... ali dobro, ali to je ovo isto što smo pričali, to je to što smo pričali, da ljudi imaju potrebu da generalizuju, sad ovo što si rekla, to jeste šala, ali ta šala je proistekla iz neke zbilje, gde neko misli, ok, oni žive u Dubaju, to da. Znači da se rasipaju. Šta ti zvadaš, pa zato i kažem. Pa znaš koliko puta dođem ovde, pa to je neverovatno, znaš, ono, dođeš ovde i onda, pa možda sam ti to i rekla, ono, u našim nekim privatnim razlogu, gde, kao, u Dubaju, odmah, ono, znaš, prvo distanca, pa onda od glave do pete, ono, odmeravanje, znaš. Ja, znaš, meni dođe nekad da pitam te, uglavnom su žene nekad, znaš, ono, manje muškarce, priznajem, gotovo nikad muškarce. Mi dođe da pitam, a šta gledaš? Mislim, šta tražiš da vidiš, ono, kao, da. Znaš, vidiš isti šorts koji nosim pre 20 godina, nosim ga i sada, znaš, ono, da. Ista majca i tako dalje.
Ali ja mislim da je to taj, to je negde nametnuto tamo u nekim predrasudama neka, da. Jeste da je Dubaj samo ono avioni, kamioni, dijamanti i sve ostalo. Je, da, da, da. Nevjerovatno je. E, ali banalan je primjer. Ljudi misle, na primjer, evo ja nosim, ja volim prstenje, pošto ja nemam, nemam bušne uši. Ovo je sve fake klip, znaš kao. I onda ovaj, ljudi misle sad kao, evo ona nosi prst. Ovaj prsten, na primjer, košta bukvalno 1 euro. Da, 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 da. Napravljeno od aluminijuma, razumeš? Da. Ali ljudi misle, to je čisto srebro. Mora da je, da, da. Pa ne, o, barem jedno pola kile u njemu ima, znaš. Ovaj. I to je odmah, znaš, i tako, na primjer, relativno skoro me jedna naša žena u Dubaju pitala, ali onako snishodljivo, znaš, točno sam osjetila u glasu, što ti radiš, znaš, kao ono, kao pošto je to Dubaj, znaš. Da, da, da. I ja ni pet, ni šest se okrenio i kaže mi, kao da sam bila mrtva ozbiljna, kaže mi, ne pitam, ništa me ne pita. Rekao, toliko mi je ono agenda puna da to je ludilo. Rekao, ponedeljak, manikir, utorak, pedikir, sreda, 4 sata masaže, znaš, onda kosu, četvrtkom radim, obrve petkom, subote i nedelje su rezervisani samo za masažu i neki spa centar. Ona je bila ubeđena da ja to radim. A, pri tome, razumeš, ono, ja obrve ko šiški otprilike, razumeš, kosa, ono, neoprana, ono. Totalno, znaš, ljudi, a kao da ljudi ne vide to. Oni, oni samo misle... Hoće da čuju iz ona tvoje kusta. Ona je, znaš, da, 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 da. A da me vidiš preko nedelje ili ono, uveče, ono kao, najviše volim ovo kada deca zalegnu, znaš, da. I ono, onih mojih 8 sati, ajmo u krevet, ono, ko kokoška, razumeš, da, prilike, da, da. Ono, nema ni restorana, što se ja uvijek zajedno s mojim mužem i kažem, jako, pa rođendan mi je prilike sledeće godine, ćemo li izaći jednom. Da, znaš, pa kad deca porastu, izaći će. Pa kad pa jesu kao malo veća, ono, kad nas mrzi nekad, znaš, ono, mrzite nekad da. I da izađeš, ono. Mi bi pre nešto kao, ajmo sportski, ono, mi smo da, jedan i drugi smo da. Sportski tipovi i dnevni tipovi, da tako kažem. I onda je pre, naš, ajmo tenis, ajmo bicikl, ajmo nešto što nas čini... Aktivnosti, da, da, da. Da. Super. Moj muž da. Jedri, na primjer, on, koji finac ne jedri normalno. Da, mislim, da, da. Pored onoliko jezera i da. Svega ostalog, znaš, oni prvo projedre, prohodaju otprilike. I on voli vodu, na primjer. Mm-hmm. Baš voli vodu i voli jedrenje i tako dalje. I onda je, eto, uspio da me natera. To, eto, i to da probam. Da, i to da probam, da. Super. Iako sam je rekla, moja noga na brod da kroči nikad u životu, to su talasi 10 metara, to se prevrće, znaš, odmah u glavi ženska. Da, kada da, da, da. To, znaš, ono kao, najgore to, odmah misliš da je to južni pol, ono talasi 50 metara i prevrćeš se i tako dalje. I onda, eto, probali smo jedrenje. I znaš, evo sad pred kraj, ali, znaš, da sam na jedrenju shvatila, sad da se razumemo, ne idemo mi svake... Ma, da, šta, ona ne misle ljudi da sad da, to kao jedrim... Nema šta da se misli, da, da, da. Nego hoću da ti kažem, na tom jedrenju shvatiš koliko je za život potrebno malo. To je toliko... Ja svaki put kad sam se ratila sa tog jedrenja, ja sam otprilike čistila ormare, znaš. I ovo... Pa da, tamo čistila... namrod, nema mesta. Ne da nema mesta, nego ti ništa ne treba. El, razumeš? A da, Bogu hvala, da, ja normalno ajde živiš u Dubaju, imaš gaći. Plažu i sad kao imam ono 60 kupaćih, ono, otprilike. Da, da. I ni to nije dovoljno, nego kad vidiš i ovu boju, nijansu nemam, kao, znaš. Da, da, da. I onda shvatiš da ti to ne treba. I onda odiš na to jedrenje i tu si ogoljen. Pa kako da ti kažem, ovaj, tu si zaista samo ti. I da. Tu ti samo treba malo hrane, malo vode, čisto da ne dehidriraš. Ništa ti ne treba. I toliko tako sediš nekad na tom brodu. Ja volim inače vodu isto, zato volim Ado Ciganliju. Ja imam onaj moj šljunak, volim više nego ono lebac da jedem. Zato što ovaj, na toj istoj Adi Ciganliji ja sednem na taj šljunak. Znaš, izvozam bicikl, sednem na taj šljunak. Ne u kafić. Da, da, samo i... Ja sednem na taj šljunak i gledam u vodu. Da, da, da. I voda nosi sve. Znaš, i nosi i misli negativne i tvoje neke moje negativne frustracije ili neko negativno osjećanje koje imam tog trenutka. Voda je, ja mislim, jako ključna u mom životu. Generalno gledano. I ja tako gledam u tu vodu. I to je kao da sam otišla u crkvu, verujem. Da. Znači, to mi je tako neko produhovljenje, pročišćenje, ne znam kako pa to jeste, da nazovem. Pa jeste, jeste. I zato volim i da odem na tu Adu Ciganli. E, tako isto i kad si na jedrenju. Gledaš u tu vodu i onda jednostavno shvatiš u nekim trenucima šta je život i koliko ti za život potrebno malo u suštini.
samo pristajanje na... Pa da, tj. Nego ga mi komplikujemo. I ono, nađemo uvek nešto kao, aj sad suviše jednostavno i dosadno, aj da ga malo zakomplikujemo. Tako je. Hvala ti što si odvojila vreme. Hvala tebi što si zvao. Pozdravi porodicu puno i hoću. Uživajte ovde dok ste. Dok uživajte smo, svuda da. Gde ste. Da. I gledamo se negde. Ovak. Da, ajde. Hvala ti što si me zvao. Preživeh ja. Evo na čemu. Vidimo se. Vidimo se. Ćao. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.